Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je dr. Velimir Abramović, nekadašnji univerzitetski profesor i pisac, čovek koji poznaje lik i delo Nikole Tesle možda najbolje od svih. Poštovanje, profesore, dobrodošli. Poštovanje. Ovo doktor, to dečiji lekar. Mislim, za psihologiju sam. Pa da, eto, uvek nam je zadovoljstvo kada vi dođete. Hteo bih da vas pitam na početku, dakle, kao čovek koji poznaje stvari, da li ova kriza sa ovim energentima veštački izazvana u svetu? Vidimo brodove koji stoje širom sveta, ali ne isporučuju tu robu koja je uglavnom u smislu, da kažemo, nekih energenata. Vidimo Englezi šta rade, Nemci otvaraju ponovo termoelektrane i ostalo. Znate kako, ovaj azijski, u stvari, najdublji ezoterijski krug koji vlada planetom, sada već je otvoreno. To je ogromna jedna promena, jer odjednom ta civilizacija, odnosno niz civilizacija zasnovanih na lebensraumu, na životnom prostoru, stop, menja se u novi niz civilizacija koje će biti zasnovane na vremenu. Jer ja za sekundu sašaljem informaciju, znači sve se strahovito ubrzava na informatičkom planu, a to je mentalni plan čovečanstva. Energenti šta rade? Pa oni upravo, ljude koji putuju, ljude koji nešto prenose i uopšte sve fizičke aktivnosti, oni napajaju energijom. E, to ne može. To ne može, je to klasičan oblik života koji treba da se znatno redukuje. Zato nema energenata. Takođe, će ljudi morati da lokalno proizvode hranu. Sada će ove ogromne, da kažem, distributivne kompanije za hranu da lagano ostanu bez mogućnosti da to transportuju kao što je to bilo do sada. Recimo, na primer, banane. Ceo svet dobija banane, a znate, svako može bananu da napravi u svojoj kući, u svojoj bašti. To nije tačno da nema dovoljno prostora za život. Kada bi, recimo, površinu ne veću od Australije intenzivno poljoprivredno obradili na najmoderniji način tehnološki, znači ja ne govorim o GMO, o genetski modifikovanim organizmima, niti o bilo kojim oblicima veštačke proizvodnje koja šteti čoveku, nego direktno samo o onome što je u stvari rezultat naučnog rada do sada, a što je potpuno i ekološki, i organski, i medicinski prihvatljivo. Naprimer, imate frekvencu fotosinteze. I ako vi emitujete tu frekvencu preko, recimo, nanomaterijala, koji su, da kažem, dostupni, to su male čestice koje možete da zalivate baštu, vi ćete imati 5 ili 10 puta veće prinose. To ne košta ništa. Potpuno naučno čisto, samo operete paradajz, e, to je čitav. Znači, taj paradajz i ta trava 5 puta, da kažem, više raste nego ovaj obično. Imate razne takve tehnike, ili, na primjer, ako hoćete, imate ribnjake, pa onda stavljate ikru, recimo pastrnke, u elektrostatičko polje. I vi dobijete pastrnku kakva je bila pre 1,5 miliona godina, mislim, ogromnu, i na taj način možete da gajite ne samo, da kažem, domaće životinje i biljke, nego i same sebe u psihološkom smislu, da shvatite da je čovek u stvari danas biće koje prelazi iz informatičke civilizacije, koja završava ovaj niz civilizacija zasnovanih na prostoru, u civilizaciju koja će se na kraju krajeva otvoriti prema ideji etarske fizike, slobodne energije, veštačke inteligencije, jer loš čovek proizvede lošeg robota. Znači, mi moramo da imamo
čoveka koji je dobar, pa prema tome nije u pitanju transhumanistički problem veštačke inteligencije i proizvodnje robota koji će nama da nanose štetu, nego je u pitanju etika čoveka koja mora se digne na viši nivo. Na koji način? Pa jednostavno tako što ćemo skloniti ove religijske i plemenske etike koje nas stalno sukobljavaju. Jer u stvari jedina etika koja je objektivna je kosmološka etika prirodnih zakona, zapravo fizičkih zakona, koji su neprekršivi. Čim je nešto neprekršivo, to je od Boga. Ako je od čoveka, kao što su pravne norme, kao što su političke norme, ponašanje i tako dalje, to je sve prekršivo, uključujući i, da kažem, sve što u Bibliji piše. Tako da, u stvari, mi moramo ogroman skok kolektivne svesti da učinimo da bismo odgovorili na zahtev, a to je, pošto smo mi ne samo pojedinačno, nego i kao čovečanstvo, u stvari automati kosmičkih sila. Gotovo potpuno automatski mi živimo. Znate koliko mi imamo u sekundu svega 16 bita? Mi svesno procesiramo. Sve ostalo ide nesvesno i po zakonima kojima se ne bavimo. Nešto od toga i znamo, ali se ne bavimo. Mi znamo, recimo, zakone hidraulike i tako dalje, ili recimo kako rade pumpe, ali da li se bavimo načinom na koji radi naš krvotok? Ne pada nam na pamet dok nas nešto ne zaboli. To je disanje, to je kompletan parasimpatički, simpatički nervni sistem, znači neurovegetativni nervni sistem, on radi potpuno izvan naše svesti. I se postavlja pitanje kako mi sa svega 16 bita procesiranih u sekundi uopšte možemo da funkcionišemo. A dakle, ne funkcionišemo svesno, o tom se radi, nego 99,9 nesvesno, a onda nešto malo dođe i do svesti i do obrazovanja. Recimo, najbolji primer za to je nauka, gde imate naučna otkrića koja ne govore da idu iz knjiga ili da idu iz ove škole ili da idu iz toga što je čovjek naučio. To je samo podsticaj. A naučno otkriće ide od ozgo, to je u stvari svetlost, uvek se kažu upalila mu se sijalica, bukvalno je tako, ali to je ta etarska sijalica, mentalna, to nije ova električna. Tako da nestašica energenata, zatim nestašica hrane, zatim ukidanje novca, prelazak u stvari na kriptovalute, to su sve znaci transformacije čovečanstva u globalno društvo, kako je to Tesla zamislio 1900. Pa do sada ostvareno veoma mnogo, a sad idemo u novu fazu. Međutim, znate, evolucija ona se ne razvija kontinualno, nego u skokovima. Tako da smo mi u stvari sada na ivici jedne mutacije kompletnog čovečanstva i ova korona, mislim, jednostavno, kako bih rekao, to ne postoji kao realna opasnost, nego kao instrument u stvari mentalne prisile da bi se promenilo ponašanje i svest. To je suština čitave operacije, a ne to sad da se neko zaštiti ili ne zaštiti od smrti, pošto smrt ide i na druge načine, ne samo, kažem, preko gripa, nego... Ali, osnovna tri neprijatelja čovečanstva, to su bolest, starost i smrt, oni će biti napadnuti jednom potpuno novom naukom, elektromagnetskom medicinom, vibracionom medicinom, zatim svetlosnom regeneracijom, dezoksiribonukleinske kiseline, to je dvostruki heliks. Znate, antene, recimo, to je vrlo interesantno. Ako imamo antenu u obliku krsta, svaki od tih krstova daje helikoidalnu emisiju. Dakle, sa dva kraka krsta, one daju upravo dupli heliks DNK. To je, recimo, nešto što je vrlo interesantno. Tako da, u stvari, naša dezoksiribonukleinska kiselina, a mi smo hologrami, u stvari, njeni. Jer u svakoj ćeliji imate taj kod, mi ga samo reprodukujemo, obnavljamo i kada se on ošteti, onda dolazi do razdvajanja, u stvari, elektromagnetskog dela čoveka, to je duša, i atomsko-molekulskog tela. Kada tu dođe do, kad se iskazaju telomeri na u stvari, na krajevima DNK. I jednostavno, to je antena za kosmički, odnosno galaktički, odnosno jata galaksije, odnosno mlečni put. Ona jako, to je 2 metra, ona ima u duži, mala, ovo iz ćelije kad se izvuče, pa se ona spirala razvije u duž,
ona ima 2 metra, pa sad računajte šta ona može da primi. Primi u stvari veoma niske frekvencije, vrlo, vrlo niske frekvencije koje odgovaraju ne našem sunčevom sistemu, nego zvezdanim jatima. Znači, mi smo u stvari uključeni u balans između mikrosvete i makrosvete. Ja se dugo, jer mi smo na sredini, sastavljeni smo od atoma, a gledam u stvari zvezdane sisteme. I sad sam se ja pitao, čemu služi mozak? Pošto navodno mozak 5% otprilike znamo čemu služi njegova aktivnost, on najviše u organizmu, najviše mozak troši energiju. Pa šta radi? Uopšte ne prestaje da radi, a pritom ovo drugo ne znamo. E, on u stvari balansira frekvencije, on preračunava vreme frekvencija između jako dugih i jako kratkih kako bi mi mogli da održimo taj temporalni balans, a to je jedinstvo naše duše i našeg organizma. To je u stvari, šta smo mi? Pa mi smo ništa, jedan kompleks frekvencije. Ništa drugo. To je rekao i Max Planck, vrlo lepo. Pa kaže, ono što mislimo da je čvrsta materija, to su u stvari vibracije snižene do nivoa na kojima možemo čulno da ih percipiramo. Jer masu vibracije i zvučnih i svetlosti mi uopšte ne vidimo niti znamo da postoje. Drugo, postoji ovo što se zove kolektivni mozak, to je jako bitno, to je ionosfera. Isti tip struje u ionosferi kao i oni koji idu, to su pozitivne ionske struje koje idu kroz ljudske nerve. Znači, šta znači proširena svesnost? Pa to znači da se ja u stvari uključujem rezonantno na ionosferu i to su teozofi zvali Akaša hronika, odnosno, to je bukvalno tako, fizički. To je u stvari informatičko polje odakle ja sada mogu i telepatski, ali i na drugi način da skidam znanja koja su se nataložile u toku milenijuma. Da li ta znanja dobijamo od nekih drugih, da kažemo, bića iz svemira koje nas i posećuju, a koju većina i dalje negira? Kako da ne? Pa da vam kažem, van pameti je pomisliti da su Bog, kosmos i priroda stvorili nas, ljude, sa svim ovim manama, kao vrh kosmičke egzistencije. Da smo mi na vrhu, da su svi ispod nas, mislim, životinje, biljke, crvi i svi ostali insekti. Pa naravno da postoje. Naravno da postoje i oni su takođe u paralelnim svetovima. Znate kako? Ovde granica paralelnog sveta izgleda ovako. S ove strane zvezda, s one strane je crna rupa. Znači, tamo ulazi energija, nama izlazi. Ovde crna rupa, naša energija uvire, tamo je zvezda u paralelnom svetu i tamo energija izlazi. I to je u stvari to cirkulisanje energije kroz paralelne svetove, s tim što u svakom paralelnom svetu je sadašnje vreme. Jer gde god da ste, vi ste uvek u sadašnjosti. Tako da, u stvari, ja sam se time dugo bavio, evo našao sam i rešenje i matematiku, sada radimo i neke oglede, da zapravo je ceo svet nastao od vremena, kako kaže Sveti Avgustin, a ne u vremenu. Oni kažu 14 milijardi godina bio je Big Bang, pa to je potpuna besmislica, jer uvek je sadašnjost. I juče je bila sadašnjost i pre 14 milijardi godina isto bilo sadašnje vreme. Znači, mi moramo sasvim drugačije da posmatramo vreme kao zakon kontinuiteta za kontinuum, znači za beskonačnost kompletnog univerzuma, a onda da vidimo šta su interna vremena, odnosno niz merenih vremena koji u našem utisku čulnom, jer preko stvari koje se menjaju, nama daje to saznanje u stvari, koje je pogrešno ili delimično pogrešno, da postoji prošlost, sadašnjost, sadašnjost i budućnost. U stvari, stalno jedno isto vreme sadašnje, ali šta se menja? Menja se prostor, menja se masa, menja se energija. Znači, vreme je isto, a menjamo se mi. E sad, još je vrlo zanimljiva stvar, onda u kakvom, pošto postoji univerzalna svest i ona je za celokupni kontinuum vremenske sadašnjosti. Onda ispada da sve stvara vreme i da u stvari da kompletna vasiona živa. To je tvrdio i Tesla, ali tvrdili su ne samo Tesla, mnogi alhemičari, mistici kroz celu istoriju. Mislim da se to može ontološki, metafizički, filozofski, logički, kako od koji ćete lepo pokazati i dokazati. Ako se pođe deduktivno od toga da je osnova sveta beskonačnost, onda se ona deli na unutra, na prostor, masu i energiju, a sama beskonačnost je vremenska. I čisto je sve logično i
onda su posledice toga da, dakle, nema ograničenja energije, pošto se iz vremena može dobiti bilo koja količina energije, stalno sadašnja, znači iz beskonačnosti, i takođe mi možemo, to je jedan od stvari fizičkih zakona, usložnjavanjem, recimo, sistema veštačke inteligencije, da dođemo do vrlo jednostavnih komandi koje ta robotska ili veštačka inteligentna struktura može da izvrši. Jedino što je razlika, je znate, što više usložnjavate sistem, sve se jednostavnije njim komanduje. To je jedno ovako paradoksalno zvuči, međutim, ili na primjer, ako hoćete matematički da opišete najobičniji ornament iz neolita, koji je rukom napravljen, to je jako teško, to vam treba mnogo jednačina. Ali ako hoćete jednu arabesku, koja deluje vrlo komplikovano, to je jedna prosti zakon simetrije koji se vrti. To je tako da u stvari ono što je što je jednostavno, to je u stvari vrlo složeno. Ali sad, naravno, ako se to radi kao robotska struktura, onda u toj složenosti učestvuje čovek algoritmom. E sad, pitanje je, da li veštačka inteligencija s jedne strane i čovek, da li može to na taj način da se spoji, da veštačka inteligencija bude kreativna i svesna? Dakle, da može da bude svesna, ja to tvrdim da postoji apsolutno na svim nivoima neki oblik svesnosti, kao što mi imamo samosvest. To nije svest, svest je za celokupni univerzum, a mi imamo individualnu svesnost. E, ali se postavlja sad pitanje kreativnosti. Ja apsolutno tvrdim da svaki robot može da bude kreativan, a evo zašto to tvrdim. Zato što je kreativnost čoveka nemoguća. Mi smo rekreatori. Bog je taj koji je stvorio ceo univerzum. Šta je Bog? To je van našeg saznanja, ali u svakom slučaju on je nastao odjedan put i nastao je kao beskonačna cijelina. A čovek, on je rekreator, jer on nije sam sebe, umetnik nije sam sebe stvorio. Kakav umetnik kreativan? Umetnik je rekreativan, on dakle pravi kombinaciju od onoga što je stvorio Bog. Čak recimo jedino što su ljudi stvorili, čega nema u prirodi, to je plastična masa. Plastičnu masu su ljudi stvorili, ali nisu stvorili atome, nisu stvorili zakone polimerizacije, sve je to stajalo, tako da je hemičar samo spojio nešto što, eto, tu, na tom mestu, lokalno gde on radio, nije bilo na taj način organizovano. Dakle, čovek ne stvara ništa, nego samo rekreira, i to je vrlo lepo opisao Thomas Mann u svome divnom delu Doktor Faustus, koji je pisao prema Geteu, Adrian Leverkin, koji je kompozitor, koji hoće da bude genije, i u toj svojoj žudnji on proda dušu đavolu, jeli, o Mefistofelesu. I sad, ali pre toga ima jedan dobar razgovor. Kaže, ti hoćeš da budeš kreator. To ja ne mogu, kaže njemu đavo. Ja to ne mogu da te napravim kreatorom, pošto je Bog kreator. A kaže, ti možeš samo da rekreiraš. Ali, kaže, nije problem da ta rekreacija bude među ljudima shvaćena kao vrhunska kreacija. A to za tim ti žudiš. Ti žudiš to da te ljudi cene, a ne da stvarno kreiraš kosmos, pošto je to i nemoguće. I ovaj potpiše da će da bude veliki umetnik. To je inače urađeno prema atonalnom sistemu i 12-tonskoj lestvici Artura Schönberga. Tako je Thomas Mann to urađeno. Ali genijalno je to što je u stvari pokazao da ne postoji kreativnost u umetnosti. To je van pameti tako nešto misliti uopšte. A roboti, da li ta njihova svest može da dovede do toga da postanu opasnost po ljudsku rasu i kao onom filmu Terminator da... Kako da ne? Pa ako ja napravim vojsku od robota koji ide i ubija, pa naravno. Ali nisu roboti tu krivi, ne mogu krivicu da prebacim na robote, nego taj koji je to sve fino konstruisao pa ih tako lepo programirao, taj kriv. Dakle, uvek je u stvari u pitanju, kad je god reč o ljudskom proizvodu, uvek je u pitanju naša svest, naš moral, naše shvatanje kosmosa. Ja sam došao do toga da u stvari mi moramo naučno da shvatimo etiku i moralne zakone. A to su zakoni koje proučava nauka. To su Božji zakoni koji se ne mogu kršiti, od zakona gravitacije, poluge, sve redom. I jednostavno moramo da prihvatimo činjenicu da se celokupna nauka zapravo bavi etikom.
Zašto etikom? Pa zato što je Bog dao zakone koji su neprekršivi, to su zakoni fizike. To nisu zakoni koji pišu u Bibliji, ne ubiji, nemoj, preljuba i ne ukradi, pa to se krši permanentno, nonstop, da je van pameti misli da su to Božji zakoni. To Mojsije je napisao tu za potrebe plemena, ovih jevrejskih, jer su krenuli da kradu i da prave cirkus. Eto to. Znači, nauka se bavi u stvari Božjim zakonom, zapravo se nauka i ne bavi ničim drugim nego božanskom etikom. To je što je rekao Spinoza, lepo. Etika geometrijskim redom izložena, filozof Spinoza, on je došao do sličnog stanovišta i do ideje o panteizmu, da je Bog i priroda jedno isto. Međutim, sad kad pogledate u stvari savremeno doba, mi moramo, da bismo uopšte opstali kao civilizacija, mi moramo početi da se bavimo božanskom etikom. Zašto? Jer kad shvatimo zakonitost, onda možemo da koristimo tu zakonitost tako da nas ona ne povređuje, jer onda znamo da izvedemo koja je pozitivna posljedica, recimo, ne znam, zakona gravitacije, pa čovek ne skače kroz prozor, nego radi nešto drugo što je u skladu sa tim zakonom. To je cijela stvar. Tako da zapravo je nama Bog u izvesnom smislu dao slobodu koja ide pre izbora. Znači, kad napravite izbor, onda se sloboda gubi. Ali pre izbora je totalna sloboda. I mi smo u stvari, kada smo u stanju nedelanja, meditacije i da kažem, odsustva misli, u stanju slobode. E, kad krene buđenje i izbor, ta se sloboda smanjuje, ali ako imamo svest, onda se ta svest može spuštati i na niže nivo egzistencije da prožima sve do materijalnog plana. I imat ćete svesne naučnike koji će razumevati zakone prirode i koristiti samo one posljedice koje nisu disharmonične u odnosu na pojedinca, u odnosu na njih same, u odnosu na društvo. Šta su uradili tvorci atomske bombe? Pa sve suprotno. Oni su saznali jedan zakon, a onda su ga iskoristili na najgori mogući način, pa su i sami patili. Naprimer, Enrico Fermi se ubio, jedan koji je uradio lančanu reakciju. Ovaj, kako se zove, Oppenheimer, on je potpuno bio izvan sebe očajan, jer je video šta je uradio odjednom njegovom, mislim, direktnom, njegovom, neću da kažem ni krivicom, nego njegovim naučnim radom, da se tako izrazim, ni 200.000 ljudi je otišao za dva dana. Čekaj, mislim, strašno. I on kad je uzletala Enola Gay, to je ova što je nosila bombu na Hirošimu, on je recitovao stihovi iz Mahabharate o svetlosti 1000 sunaca, jer ovo što su ovi videli u Hirošimi, to je 1000 sunaca. Ali, Nakamura, ko je Nakamura? Nakamura je fotograf koji je snimio bombu kako pada. On je bio direktno ispod bombe, on je izašao u 6 sati, prodavao je decenijama tu u Hirošimi, tu fotografiju. Mislim, turistima, on je imao ekskluzivno pravo. On je fotograf koji je u 6 sati, lepo 6:15 je, mislim, bomba bačena, on je u 6 sati izašao kao da snima ono po ulici. I onda je video odjednom nešto, tu se nešto zadrža ispred kući, vidio da nešto ide od ozgo. I ono, mahinalno tap, i on je snimio bombu koja još nije eksplodirala, koja je bila, ona je eksplodirala negde na 100 metara iznad tla, neposredno pre eksplozije. I ostao živ. Tako Bog radi. Nema sve, uvek ostavi jedan primer, samo da se vidi da nije sve kako čovek misli. Tako imamo i besmrtno biće, jel, ovu meduzu koja samo stari, da, podmladak, podmlađuje se i tako uopšte ne umire tu u okeanima, ima na internetu. Ja uvek to ističem, jer evo vidite da može. E, ajde sad medicina, šta radi? Pa daj da vidimo kako to može, pa da vidimo kako može i čovek. Jer nama je u stvari ideja da konzerviramo živi sistem na neki neograničen rok. To je fizička besmrtnost, to što je obećalo hrišćanstvo, pa nije ispunilo. Isus je vaskrsao, nijedan drugi hrišćanin nije, kako je on vaskrsao, sve je sumnjivo, itd. A sad šta radi nauka? Ona se bavi vaskrsenjem na neki način, još ne uspelo, ali ide se lagano prema tome. Tako da to ne treba, uopšte ne treba nauku napadati što rade transhumanisti. Oni od toga u stvari prave negativnu utopiju, projektuju najcrnje misli. To ne valja. Jer ja ako projektujem crne misli, odnosno ja se loše osjećam, po zakonu rezonance, ja to proizvodim i u okolini, ja dižem stepen i potencijal tog lošeg osjećanja i tog zla oko sebe. Ako sam vesel i dobar, iste takve ljude, da kažem, postičem na jedan viši potencijal sreće u okolini.
Tako da zapravo treba u odnosu na nauku emitovati potpuno jedan pozitivan karakter čitave stvari i pozitivne misli, iz kog razloga, pozitivne očekivanja, nadu, jer samo je nauka pomogla čoveku. Pa zamislite da je ostalo po religijskim vođama, pa šta bi bilo? Bilo bi mrkli mrak, ovde bi se umiralo od kuge dan danas. Korona, to je nešto, mislim, ne bi od korona. Hoću da kažem da postoji jedna nada koja je ugrađena u nauku da ona može da pomogne čoveku i zaista jedino pomaže. Pa znate što je pronalazak? Anestezije, recimo. Čoveče, do tada, mislim, ništa drugo, da ne idemo dalje. I tako dalje. Okej, sad ima... Prvo, postoji ovaj hemijski nivo. Hemijski, znači, lekovi, tablete. Međutim, očigledno da postoji sada jedna latentna ideja u medicini koja hoće da uvede i fizičku hemiju, a to je svetlosni elektromagnetski nivo lečenja preko tesinih aparata i vibracionih aparata, znači da uvede u igru. A ta vibraciona medicina i elektromagnetska regenerativna medicina, koja recimo restituiše ne samo DNK, nego auru elektromagnetsku oko DNK, koja posle toga utiče na sam DNK i onda vi imate u stvari potpuno ispravljanje genetskog koda, to je u stvari korekcija genetskog koda. Tog trenutka sve druge ćelije repliciraju se zdravo i vi imate fizičku besmrtnost, podmlađivanje, šta god hoćete. To je vrlo realno nešto. Mislim, nauka će to jako brzo osvojiti te tehnike. Ne vidim uopšte zašto bi se bilo protiv toga. U ovom trenutku, šta je zbunjujuće? Zbunjujuće je to što je čovečanstvo imalo ogroman turizam, to su rase neke želje za profitom, što kaže energenti, pa sve se više troši energenta, nemam jedna kola nego 50 ili 5 kola u kući. E, to sad sve mora da se stopira i da se ljudi vrate sebi, da malo više provode u kući, u bašti, sa prirodom, sa, da kažem, sa Bogom, ajde, da se tako izrazi, mada mi Boga ne možemo da zaobiđemo. Kaže, on je protiv Boga, pa kako može on da istupi iz Božijeg dela koje je beskonačno? Kako može to? Znači, sve je to u Bogu, a sve je po zakonima. A mi biramo kako ćemo te zakone da koristimo. E, tu je ta slobodna volja koja je ograničena na ljudsku masu i energiju, koju ja mogu da koristim i pogrešno i ispravno, u feedback procesu, znači u toj povratnoj sprezi sa okruženjem. Znači, kako ja imam akciju na okruženje, tako reakcija okruženja je na mene. Znači, ako je moja akcija pogrešna i reakcija će biti pogrešna, odnosno, ja ću dekomponovati sopstveni sistem, radit ću protiv sebe, mojim akcijama. E, tu treba viša svest, tu treba mudrost i krajnje je vreme da ljudi shvate zapravo u kojoj meri sve što se dešava u kosmosu nama zaista zavisi od naše svesti. To govore sva istočna učenja, to govore i privatni mistici, pojedinci, individualni. To je, međutim, jedna po meni naučna istina koja možda se pokaže prosto fizičkim eksperimentom. Glavno je to da sada ovo lažno sveštenstvo koje se u nauci formiralo, da se pokaže da oni u stvari troše ogroman novac, energiju, novac je isto vrsta energije, novac služi i za komunikaciju, ali i za motivaciju. Tako da, u stvari, ja dobijem neki novac, ja sam sad motivisan, ne znam da nešto uradim. Znači, novcem se postiče i energija, direktno. Novac se termodinamički može prikazati u stvari kao takozvana aktivaciona energija. A aktivaciona energija je uvek manja od energije procesa. U tome jeste tajna ekonomije i tajna profita. Jer, recimo, ja imam šibicu, aktivaciona energija, op, zapalim, izgori šuma. Znači, uvek je energija procesa, jer kad bi bilo drugačije, sve bi stalo u kosmosu, odnosno ne bismo imali tu energetsku obnovu i taj višak koji se reciklira preko sunca i crne rupe u paralelnim svetovima. Jedva čekam vam zemaljce, ali verujte, šta je s njima? Oni jednostavno
gledajući nas, nemaju nikakvu potrebu da nam se obrate pre nego što sami ne osete. Oni to snimaju, jeli, kao što imamo sad PIP kameru koja snima ovaj, našu auru i snima psihološko stanje i može da uradi psihološku dijagnostiku s polja, jeli, na osnovu našeg energetskog polja. E, isto tako oni mogu da snime celu planetu, da vide tačno gde su problemi čovečanstva koje u stvari sopstvenu evoluciju sprečava ratovima i glupošću. U stvari, to je Tesla rekao i ja to stalno ističem u svom članku problem povećanja ljudske energije. Kaže, šta je glavna frikciona sila, znači sila trenja, šta je glavna sila trenja za uspon čovečanstva u viši stepen evolucije, višu civilizaciju, pa kaže, to je glupost u osnovi, nedostatak znanja. Što znači da je svaki zao čovek zapravo glup, jer on ne zna, ok, prvo mora mnogo da se radi, zao čovek on je i vredan, jer on znači mora da smisli, mora da nađe sredstva, mora da vidi kako će da nanese to zlo, pri čemu se to sve vraća. Vraća se zato što onda ide reakcija iz okruženja. Jer to je feedback proces, ja nisam sam u kosmosu. Ja kad pomerim ovu ruku, ceo se kosmos menja. Znači moram da pazim ja šta radim. Za ovo ne znam kako se menja kosmos, ali za neke zle akcije, pogotovo društvene, znate, postoje sad, ne mora ceo kosmos da se obori na mene, dovoljno se obori neka društvena grupa ili neki prijatelj ili neki drugi narod, mislim, koji živi po... Znači dovoljno je jedna manja količina energije da bude izazvana mojim pogrešnom akcijom na reakciju koja će da me košta, da me uništi. To čovek mora da prekine da radi, jednostavno. Znači, kad god treba da nanese zlo, da pređe u stanje nedelanja i meditacije. Dobrota je odsustvo svake akcije, onda nema zla. Čim je bilo kakva akcija koju se nama čini da je dobra, mi, pošto je svaka akcija moralno relativna, znači ona ima i neku pogrešnu komponentu. Nekome date nešto, učinili ste najlepšu stvar, ali ste ko zna kojim kaskadnim procesom domino efekat uradili koga niste uopšte ni svesni. Recimo, proizveli ste lepo vreme na jednoj teritoriji, ali tamo ste izazvali poplave negde na drugom mestu. I tako je, to je recimo HARP, kako se primeni. Znači, moramo da pazimo jako na harmoniju, to što je osnova muzike. Tačno, kako se, nije to samo da ja osnovim 2-3 tone, kako se ti tonovi odnose međusobno i kako se oni odnose prema celini te kompozicije. Tako kao muzika, što, kako rekao, muzičko delo, kompozicija na isti način funkcioniše i kosmos. I to su ta istočna učenja, to koja sva o tome govore. Apsolutno nema jedno jedino sa istoka koji ne govori o tome, pri čemu naša zapadna nauka još uvek služi u stvari zlu, onda zlu u smislu da mi hoćemo da steknemo nekakvu moć i nekakve viškove vrednosti koji su nepotrebni i na taj način pravimo im balans. I ja lično mislim, sad reću nešto, reću ludi velja, ali evo šta, ja mislim da bi ovih poslednjih 20 godina verovatno bilo došlo do nuklearnog rata u Aziji, između Pakistana recimo i Indije i tako dalje, i drugih nekih zemalja, između Irana i Izraela, da vanzemaljci ne intervenišu direktno, a to znači, znate kako, oni intervenišu telepatski direktno u glave vođa koji odjednom ništa napije se i počne da peva umesto da pritisne dugme. Mislim, to niko ne primeti. Pusti, ko sme da uđe kad general tamo pravi terevenku. A to se tako radi da je to nama neprimetno. Ili ako dođe do nečega, oni jednostavno izblokiraju elektroniku. Jesu li oni sad ovu američku podmornicu zaustavili? Ovo što je bilo u Pacifiku, odnosno u Južno-Kineskom moru? Pa ja mislim... Da je udarila podmornica američka. Da, ja lično mislim da to sad rade Rusi. Jer Rusi jako mnogo vode računa u ovome o čemu pričamo. To je bela karma u odnosu na čovečanstvo. Znate, recimo, to je, na primer, evo, u Drugom svetskom ratu prvi taj princip sproveo, i to očigledno, Staljin. Staljin je sa Hitlerom napravio pakt, niko nikog ne dira, podelili Poljsku na dva dela, sve u najboljem redu, i odjednom Hitler iz čista mira napadne, odnosno, Sovjetski savez.
Ja sam dugo razmišljao zašto i kako. Recimo, Hitler u vozu, to imate na internetu, vrlo zanimljiva priča, Hitler u vozu ovome šefu generalštaba Finske objašnjava da su njega obaveštajne službe prevarile, jer odjednom je on shvatio da Rusi imaju 35.000 tenkova, a on 5.500. On kaže, on nema nikakve tenkove, nego neki iz Prvog svjetskog rata, međutim, pokazalo se da to nije tačno. Gledajte, sve borbe, recimo, Nemaca i Rusa, svuda su Rusi 2,5 puta jači i u Kursku, i u Leningradu, tako da 2,5 puta i u ljudstvu, i u avijaciji, To sve kažem zato što su oni uradili jednu belokarmičku operaciju kakva se radi u sibirskom šamanizmu. Napadni ti mene i onda ja u odbrani lepo uđem u Berlin, pa uđem u Prag, pa uđem u Budimpeštu, pa uđem u Bukurešt, pa uđem u Sofiju, pa uđem u Beograd, pa i Albanija bude deo Varšavskog ugovora na 20 godina. To je bela karma. Znači, ako hoću nešto da dobijem, ja moram da izazovem onog drugog da me napadne i to je pravilo viteškog ratovanja, onaj ko napada gubi. Eto, to je recimo jedan način u politici oko eklatantno kako je sprovedeno belokarmičko ratovanje sa ogromnim dobitkom. To je uradio Stalin koji je bio derviš, jer ga je Gurdjijev u stvari uveo u derviški red, a majka njegova je bila monahinja u pravoslavnom manastiru. Da, da li oni žele da izazovu onda tako i Tursku, na primjer, da Erdogan napravi neku glupost, da onda oni uđu u Istanbul? Pa da, to se tako, ne, Turci prvo, znate kako, Turska je sekularna država u kojoj ima mnogo muslimana, to je idealno za unutrašnji sukob, ali toliko da vam kažem ide, to su sve opet klasična sredstva, ja mislim da to više nije ni potrebno, toliko nauka ide napred, da vi bukvalno možete da sa 3 frekvence promenite raspoloženje celog stanovništva, milionskog, da se sklone granice, da uđe ko hoće i da radi šta hoće. Mislim, to što je počeo Tesla sa harpom, na primer, to je posle preraslo u takozvana oružja za elektronski rat, to su mentalna oružja, fazna, frekventna i amplitudna modulacija i rezonanca sa mentalnim planom. Jer, znate kako, harp, recimo, radi naravno na pojačanju prirodnih frekvencija atmosfere, znači ionosfere, troposfere, stratosfere, ionosfere, troposfere, i šta, to su sve frekvencije koje su apsolutno identične kao frekvencije našeg nervnog sistema. U tome sve, tu ste niske frekvencije. I sad šta? Vi, dakle, i to je on prvi primetio, kada menjate klimu, vi direktno utičete na ljudsko raspoloženje. Pa ima on pismo, direktno pismo, gde on piše ovom Johnsonu, svom prijatelju koji je vodio Century magazin, pošto je stalno bio u elektromagnetskim poljima u Colorado Springsu 1899. u niskim frekvencijama, on je na kraju i visokim, naravno, ali i niskim. Kažu, u škrabotinama elektromagnetnih pražnjenja pronašao sam um. I onda je shvatio da mu se dešava time shift, odnosno promena vremenske koordinate svesti i da može da svesti kreće po memorijskim sadržajima po volji. To sve imate u Colorado Springs. On je otkrio vezu u stvari klime i celog frekventnog opsega klime i ljudskog nervnog sistema. E sad, to je 899. što vam govorim, pa onda možete zamisliti dokle se to danas razvilo. Pa mogu da rade praktično šta hoće. Tako da će vrlo brzo rat, prvo vidite šta znači danas, kaže rat. Znači, ja, ne znam, moram da napravim tenk, pa to gvožđe, pa neka podmornica, pa dole neki ljudi se dave, pa ovamo, da kažem, ogroman nosač aviona, ma to sve ništa. Prvo, jako sporo, jako skupo i u stvari neefikasno. Mnogo efikasnije je promjena svesti. Vi promenite jednostavno svest tog generala i nemate nikak problem ni sa njegovim tenkovima, ni sa njegovom vojskom, ni sa čim. Samo njegovu svest. Jer takva je vojska. Najlakše je na vojsku uticati zbog subordinacije. Ima praktično utičete na 2 čoveka i vi ste rešili celu armiju. Tako da je sad se radi na tim svestama. Recimo, tajno, nije tajno ako ja ovde kažem šta je, ali
jedno od oružja koje se najviše razvija u ruskoj armiji, Rusi su otišli najdalje u tome, su frekvenci, frekventni način, vibracioni uticaj u stvari. I to je, oni kaže, na taj način rešavaju. Kao što su nekada, recimo u doba Sovjetskog saveza, kad treba neka važna odluka da se, znači ima neki važan razgovor s nekim, onda ide delegacija od tri čoveka i četvrti je hipnotizer. I oni reše sve šta treba s Amerikom, s Engleskom. Pa su ovi otkrili, pa posle je bilo tu malo, slali su i ovi neke svoje, neke blokade, dolazili, stavljali su ove šlemove, znate, za od kadmijuma, od tih i hipomagnetskih materijala i magnetski koji su sprečavali mentalne talase. U stvari, naš mozak je elektromagnetski oscilator, to može lepo da se meri. Vi danas imate tehniku da možete samo snagom misli, uz amplifikaciju, uz pojačanje, da kursor krećete miša u stvari po ekranu i da palite gaste televizor. To već ima pre 20-30 godina se moglo. Tako da jako daleko je daleko otišla, naročito u Tavistock institutu engleskom, oni se bave neuronaukama i efektima u stvari elektromagnetskih emisija posebno i drugih emisija. Nisu samo elektromagnetske, imate i torzione. Torzije, to je ruski termin, torziona polja, to je u stvari iskrivljenje prostora, koje se dobija direktno temporalnim uticajem, znači promenom vremenske koordinacije određenih grupa, da tako kažem, pozicija u prostoru, tako da imate iskrivljenje koje može na jako velikoj daljini. Vrlo je to male snage, ali je vrlo moćno zato što tempira buduće događaje. To u stvari utiče na budućnost preko torzionih polja. A ovim kad su jaka ova pražnjenja i to utičete na prošlost ili direktno na sadašnji trenutak. Da li je kod nas grupa 69 imala taj zadatak da se bori? Grupa 70 nastupa sam preko... Pa jeste, ali to je bila jedna lažna organizacija koju je vodio Perišićev čovek Bogislav Menović, to je bila CINA, jedna instalacija za zbunjivanje vojske iznutra, ništa specijalno. I oni su, mislim, on je uzeo neozbiljne ljude, uzeo umetnike, tu je ovoga, kako se zove, Milića od Mačve, pa uzeo sirotu Milju Vujanović Regulus, koja je završila kako je završila, pa uzeo Kalajića, koji je bio egomanijak opsednut, loš slikar, ali je bio toliko i želeo da bude veliki slikar. Onda ovaj, kako se zove, Spasoje Vlajić i tako je, to su bili ljudi, to se videlo, to lažna organizacija od početka, meni to bilo sasvim jasno. I oni su u stvari, kako bih rekao, imitirali nešto što je trebalo da bude prava ezoterijska grupa kako je hteo pukovnik Radišić. Pukovnik Radišić je hteo da uradi pošteno, međutim onda je to na naš način iskrivljeno i na kraju ispala, da kažem. Ali sin Spasoje Vlajića je ovde izjavio da je njegov otac dobio svetlosnu formulu od monaha iz Hilandara. Svetlosna formula, pa znate šta, evo ja hoću da vam dam original Teslin test da piše svetlosna formula. Veza između zvuka i etarskog elektromagnetskog talasa. Nije to, mislim, nije Spaso, evo, a sad da radi, ja to ne poriče. Postoji ta veza, ali prvi koji je to uradio Kepler u 16. veku. Imate harmonices mundi, to je, gde su Keplerovi zakoni, to je harmonija svetova. On je imao ono čuvena da su elipse i tako dalje, kako idu planete oko Sunca, i on je Palestrinu, koji je u to vreme bio kompozitor, mislim, čuveni, a bio je vrlo prijatelj, bio Keplerov. Kepler se inače izdržavao, imao četvoro dece od pravljenja horoskopa. To se plaćalo i to je radio, a astronomija, nauka se radila naravno besplatno, pa kome je trebalo sad neki efemeride, položaj zvezda, samo za astrologiju je to koristio, a ovamo je pravio pravu astronomiju. I on je uradio kompletan muzički horoskop, znači i kompoziciju koju sviraju planete sunčevog sistema. To je ta veza, u stvari, to je prava, to je, da kažem, istorija tako je to počelo, pa su onda radili ovi, oni je... Na kraju
je Spaso je to primenio u politici, Spaso je mene upoznao sa Mirom Marković, moram to da vam kažem. Zašto? Zato kaže, ajde Veljo da vidiš, nisam znao ni gde, ni gde idem, kad Mira Marković sedi to u prvom redu, a Spaso je i, ovaj, i njegov sin, ne Sloboda, nego ovaj drugi što je na ovome, gde je doktorirao Siniša Mali, na ovom fakultetu za organizacione nauke, on je bio tu prodekan za nastavu, ovaj, on proriče, oni su bili Ezoterija Jula, on Spaso je i njegov, međutim sve to na kraju ispala jedna komedija, jer kad je krenuo Spaso je da priča šta stvarno vidi, oni ga izbacili, znaš, to je trajalo je neko vreme, kad je krenuo rat, da kažem, u pogrešnom pravcu. Ali da postoji veza između zvuka i svetlosti, da kažem, nema nikakve sumnje. Evo, prvo, vidite ovako, mehanički talas ne može da čuje moj centar u mozgu za zvuk. Mislim, ne može to, to ne ide tako. Nego ide na bubnu opnu, pa ide na čekić u zengija nakovanj, koji kad se udari u nakovanj, to je kao jedna poluga, udari, šta je nakovanj? Nakovanj je na vestibularnom aparatu, to je srednje uho, gde je naš žiroskop za ravnotežu na ovom horizontalnom delu tog vestibularnog aparata za ravnotežu, u srednjem uhu, u likvoru, znači u ovoj tečnosti. U spinalnoj tečnosti, tu se nalazi jedna mala organela, zove se cilija, koja ima male treplje. I kad ja ovako udarim, onda ta tečnost počne da se koleba i ova cilija počne da kreće treplje i otpušta elektromagnetske impulse koji idu kroz nerve u nervnim putem u centar u mozgu. Tako da ja zvuk čujem isključivo preko svetlosti. Ne postoji drugi način fiziološki da se čuje zvuk. I ta veza je, kako bih rekao, direktna. Međutim, Spaso iz nekog razloga nije nastavio da radi, to je, znate kad je ta svetlosna forma? To je 70 i neka godina, to je 20 i pre 50 godina. Ali sve što je uradio, to je ta mala knjiga i posle je krenuo da se bavi fantazijom i politikom, eto, nažalost. Da. A, recite nam samo i ovo, profesore, vidimo da kad su u pitanju ova dešavanja u Engleskoj takođe, vidimo svašta sa tom njihovom kućom kraljevskom, da li tu radi ezoterija? Evo vidimo, kraljica sad je otkazala neke nastupe, ovi njeni unuci su se posvađali, ovaj otišu u Ameriku. Kraljica Engleska se prejela dece po Draganu Jovanoviću. Ona je pojela 80.000 dece, posle je smanjio na 40.000, mora da se opet pojavi apetit sad kad je muž umro, prejela se. Da vam kažem, gotovo je engleska kruna, a ona predstavlja muzej u stvari. I oni sad lagano idu u istoriju. Bavit će se ekologijom i to, ali verovatno neće uopšte biti proglašenja sledećeg kralja. Mislim, u stvari vam prepričavam intervju princa Charlesa koji je rekao da on neće biti kralj, a i da cela dinastija završava taj, da kažem, istorijski posao kraljevski. A to rekao čovjek direktno. To ovde vidim, niko nije ozbiljno uzme, međutim, nije to naivna izjava. Jer, u stvari, ko vlada u Engleskoj? City of London. Onaj ko određuje cenu zlata. Taj ekonomski deo. Znate, a sama engleska kraljevska kuća, ona je uključena na jednom višem nivou, to je tačno, u svetsku ezoteriju, ali nema više potrebe za njom, zato što stvar je otišla neuporedivo da se... Hoću da kažem, pazite, ovi ezoterici u Aziji, to su Kinezi, recimo Shaolin, taoisti, naprimjer ovaj Šojgu, ovako uzeto, skače malo, ali je zanimljivo, Šojgu je taoista. A, znači, šta sa to zna? To podrazumeva neke posebne oblike, da kažem, odbrane i vojne aktivnosti. Ako vi imate takvu veru, znači vi radite preko nedelanja, a drugi red rada je preko lažnih informacija.
To je sjajno, to recimo radi ovaj general Ivašov, on to radi sjajno. On s jedne strane, on daje tu perspektivu u stvari teozofske slike sveta, pošto teozofi sad vladaju gotovo. Oni su, znate šta, ruska vojna obaveštajna služba je uspela da na čelo svih masonskih loža, to zna Miloš Dimitrijević naš, na čela svih masonskih loža postavi teozof. Šta to znači? To znači da je masonerija sad operativni sistem svetski, u stvari za teozofske ideje. A teozofske ideje su izneli direktno general Petrov, dva generala ruska, pošto je to vojna. To je od Helene Blavatske još vojna. Helena Blavatska, prvi muž pukovnik i poslednji muž američki pukovnik koji je napravio teozofsko društvo. Pa je onda bila Annie Besant poslala ovoga direktno, kako se zove, Mahatma Gandija u Indiju. Tako, teozofi su te imali velike ljude. Sad je južnoafričko krilo, Ellis Bailey, teozofa postavilo Ilona Maska. Jer sad idemo, nije više rat u pitanju, nego idemo na jedan viši stepen preobražaja sveta. I to je ovaj general Petrov u 8 sati predavanja po celoj Rusiji išao, general i držao govor, znaš, malo da pusti buvu, što bi se reklo, da im se malo svest počne da meni, što je baš po kasarnama, po vojnim, to je bilo pre 7-8 godina, ni to ništa sada. Imate svih 8 predavanja na srpskom prevedeno. Niko od ovih naših analitičara, ja ne čujem da iko to dovodi u vezu sa bilo kakvom ruskom politikom, a očigledno Putin radi po tome. Pa kad čujete Petrova, vi vidite tačno šta se dešava u realnoj ruskoj politici. Pa nije Putin predsjednik Rusije, on je deo jedan šraf u stvari jednog moćnog mehanizma koji ima još moćnu ezoteriju, koja je, mislim, od 9. veka počela da se gradi, pa u 14. se je postala azijska, pa onda u 17. veku i kineska, mislim, uključili su i Kinu. A u 14. su uključili sve zemlje koje su novio Džingis Khan, odnosno Mongoli. Tad je u stvari nastao taj azijski filozofski, ako hoćete, ezoterijski. To nije šamanistički. Ima i šamana, ali nisu oni glavni. Da li je Raspućin isto jedan od tih ezoterika? Jeste, ali on je bio pravoslavni ezoterik koji je stopiran iz razloga što je bio protiv Prvog svetskog rata, a u tom trenutku nije bilo drugog načina da se isteraju Englezi iz Rusije nego da se sprovede revolucija. To je bio, ova carica ruska Aleksandra, znači Nikolaja drugog žena, je unuka kraljice Viktorije. Čekaj, mislim, kuda je to išlo? I oni su to očistili, sve revolucije, u stvari izbacivanje stranaca iz Rusije, da bi, to je Azija uradila. O tome se radi. To onda imate Lenjina. Lenjin nije bio mason, uopšte, to nije tačno. Pa pogledajte, mislim, pročitajte njegove radove, koji su u stvari militarizacija Marksove filozofije, direktna militarizacija. I onda imate Staljina, koji nije bio ni pravoslavni, ni komunista, ni ništa od toga, nego je bio sufi. Znači, to je najdublji islam od koga imamo sve moguće, da kažem, današnje varijacije. Tako da su oni, da kažem, napravili jednu državu koju u ovom trenutku jedina u stvari funkcioniše na nivou kosmološke etike koja je neophodna za preobražaj čovečanstva i u stvari Rusi su trenutno vlast u svetu. Pa nije Biden valjda izlapeli Kamala Harrisa, ne. Jer pazite, ne može iz novca da ide vlast. Pa zato su dali Masku da pokaže besmisao novca. Pa mislim, on neke trilione tu radi. Šta on radi u smislu ovog odlaska u svemir, on, Bezos, onda Branson... Pa onda se raspravljaju ko je otišao dalje, a to je sve, evo vi znate, to je neka, šta je to, mezosfera, to je 80 kilometara samo. Ma da, ništa, to je, prvo Amerikanci nisu bili, nažalost, na mesecu. Ja kažem nažalost, jer ja sam u to vero, pa sam se ohladio, to je nemoguće. I to je jedna od najvećih laži u istoriji civilizacije. To su te dve velike laži, jedna je američka, spuštanje na mesec, a druga je moderna ruska raspad Sovjetskog saveza. To su ako dve velike laži, jer u stvari nije bilo nikakvog raspada Sovjetskog saveza, nego ono što je Lenin govorio o svetskoj revoluciji, pa to je on zagovarao, to je sad sprovedeno, ali nije naravno
ne ide se sada na politički oblik komunizma, nego na tehnološki komunizam teslijanskog tipa. Jer ako imate slobodnu energiju, ako imate veštačku inteligenciju da radi mesto čoveka, eto ga komunizam, ali iz tehnologije, iz nauke, ne iz politike. I iz vojske, kao vojni komunizam, sad imamo, ne znam, tri medice žita i sad ćemo to da razdelimo puškama. Ne radi to tako. Tako da je to bila samo, u tom trenutku, revolucija bila samo jedna faza, a Rasputin je bio smetnja, on je direktno bio protiv rata i on je bio za očuvanje starog sistema. Međutim, šta se tu desilo? Car Nikolaj, u stvari, je preko Matilde, koja je bila Poljakinja, to mu je bila ljubavnica u stvari Nikolajeva, on je preko Matilde prebacio 70% ohrane, to je tajna ruska služba, na Dzeržinskog, na Čeku, i na taj način omogućio revoluciji da a objasnili su mu, ako ostanemo ovakvi kakvi smo, ništa, mi ćemo da zaostanemo, tu će biti zatuca narod, poljoprivredna zemlja, pravoslavna crkva, a ovde idemo na svetsku revoluciju, svuda ima radnika, bit će svi za nas, i u stvari on je shvatio da ako hoće da vladaju svetom, moraju da prođu kroz tu komunističku fazu. A kad je nešto bitno, da uspe jedna ideja, ako je nešto važno, ne gleda se tu na žrtve, nego na rezultat. Hoćemo uspeti ili nećemo. Uspeli su 100%. Vidite sad, u stvari Zapad nema nikako, pazi, Evropa nema ni vojsku. To je najluđe od svega, što Evropa se kao ujedinila, a nema jednog žandarma, oni ništa. Nemačka i dalje okupirana zemlja, a zatim je Nemačka kapitalom pokupovala Francusku, e, to je kraj te priče, ove druge zemlje u Evropi su, da kažem, nemoćne da se odbrane od Rusa, pogotovo što oni drže te energetske linije. Ljudi zaboravljaju uopšte kako je nastala Nemačka. Pazite, i da je to od početka ruska tvorevina, to je tampon zona. Kad je Napoleon napao Rusiju, oni su kažu, ajde, sad ćemo da napravimo tampon zonu, u stvari, Nemačke. Tako da Bismarck, 1861. godine, on biva pruski gezunder, to je poslanik u Sankt Petersburgu. Dolazi direktno iz Sankt Petersburga, počinje da ujedinjuje severne provincije i 1871. godine, posle Francusko-Pruskog rata koji vodi Napoleon III, koji je isto ruski čovek, sa Bismarckom, koji je isto ruski čovek, ali koji to ne zna. To je razlika, Francus je znao, ovaj po mom mišljenju nije toga bio svestan, ali je kontekstualno bio vrlo lepo usmeren da radi. To je kao kad stavite magnete, pa odjednom ona igla što bi pokazivala pravi sever, pokazuje neki drugi sever i svi sad idu u tom pravcu. On je posle tog rata proglasio ujedinjenje Nemačke u Versaju, u Francuskoj, što je vrlo neobično, dozvolite. Mislim, zašto ne u Berlinu, pazi, to je glavni grad Pruske, gde on ovo i ono. Ne, u Francuskoj. I tu sam ja onda, mislim, kad sam čitao tu istoriju, video sam kako se... Jer Napoleon I bio engleski čovjek, Napoleon III ruski. I Bismarck nesvesno ruski. I tu nesvesnost, da kažem, toga da su ih Rusi napravili, Nemci upratili i u Prvom svetskom ratu i pogotovo u Drugom svetskom ratu. Ali sada su se osvestili i sad fino s Rusima. Odjednom su shvatili odakle uopšte Nemačka. Jer Nemačka, to su ugovori, ona radi kao, recimo, ugovori između više kompanija. Te države mogu sutra da se raziđu i nikom ništa. Tako da to nije napravljena prava država, ali sad to više nije bitno, jer se sve države ukidaju i gradi se jedno jedinstveno čovečanstvo, novi srpski svetski poredak, pa to naš čovek počeo, pa to kad počnu oni da, mislim da vrište ovi što mene napade, da sam satanista, ovaj one, kaže ti si za, kaže tu globalni sistem, pa čije je to sistem? Pa napadaju New Age, pa da li su, oni znaju čiji je New Age. Dimitrije Mitrinović, osnivač Mlade Bosne, zajedno sa Andrićem i ne znam, posle su ovi podmladak je bio, Gavrilo Principio, on je bio mistik, on je u Engleskoj imao kuću kod Londona, imao svoju grupu, kupovo, inače, sve ove ruske slikare, Arhipenka ovoga, Jablonskog, Kandinskog, jako veliku kolekciju ostavio i to kupovo za ništa li umeo da prepozna. Ovako uzgled kažem. Tako da njegova grupa živi od prodaje tih slika. Evo, dan danas. I on je izdavao časopis New Age.
To je on napravio i naziv i njegova ideja i sad naši napadaju New Age, pa to srpska stvar, bogati New Age, a da ne govorim da je Tesla svetski sistem u 12 tačaka, direktno novi srpski svetski poredak koji je danas ostvaren u svetskim razmerama na informatičkom nivou. E sad do nas je da mi to pretvorimo u naučnu duhovnost. Koja je najbolja škola u Srbiji? Matematička gimnazija. Koji su naši najveći ljudi? Svi iz tehnike. Tesla, Pupin, Milanković. Nemamo mi takve kompozitore. Samo prirodnim naukama. Pa samo prirodni nauka. Nemamo mi ni velike kompozitore. Mislim u poređenju sa francuskim, sa italijanskim, sa Verdijem. Nemamo ništa. Takođe imamo neke ovako, da kažem, u likovnim umetnostima tu i tamo, ali to ne može da se uporedi ni sa francuskim slikarstvom. To kažem u književnosti. Pobogu, pa ruska literatura je broj jedan, pa ide vajde i Šekspir negdje tu. Mislim, Njegoš je precenjen, to je, mislim, Miltonov izgubljeni raj, Lučani krokozmi i tako da je. To je precenjeno, ali talentovan čovek, ono, sve to stoji. Međutim, ono što mi imamo originalno, svetski potvrđeno i apsolutno naše, da kažem, po našoj mentalnoj matrici vinčansko-lepenske kulture koja je prirodni način razmišljanja. Šta kaže Immanuel Kant, veliki nemački filozof? Kaže, genije ima um koji radi kao priroda, pa to imamo Tesla, to mi imamo deo te matrice, zato nam ne odgovara ništa. Mi smo rodovska zajednica, nismo pleme i zato nam ne odgovara država, ne odgovara nam ni Evropa, ne odgovara ni Ruski, ne odgovara ništa. Pa zato što smo mi stariji od svih njih. Mi imamo tu matricu koja je sad probuđena ovim bombardovanjima, ovim svim ukidanjima. U komunizmu je to nešto bilo uspavano i tako dalje. Draža Mihajlović je imao, da kažem, taj jedan ideal, jeli, pošto je on bio ruski agent koji Tito. Ali imao ideal slovenstva i neke Jugoslavije i mi smo svi kao braća i primo i Hrvate u četnike i Slovence i šta znam. Smo redno da znaju ljudi da je slovenački četnici, njih je bilo svega oko 150. Sin Lava Rupnika, Lav Rupnik je vodio Belu gardu, to je slovenačka kvislinška. Njegov sin je vodio četnike, koji su bili četnici, koji su bili za kraljevsku vojsku u Otadžbi. Slovenci nisu samo onda kad je počeo rat pobili onih 25 mladića što su ih izveli iz tenkova, to i niko ništa, to apsolutno nema veze, nego su pobili 150 četnika do beba u kolevkama. Čak i bebe, to je mračna priča, niko to vidim ne pominje, čak ni Miloš Ković, svakog je živog napao, ovaj profesor sa koji brani Srbiju, ali je to preskočio, a to je jedna od najmražnijih. Decu su, ne dobro, u redu muškarce, pa ne znam šta ovo, ne, nego do svih, do kraja, nema. Eto to, tako da kažem da mi u stvari moramo izaći iz tog istorijskog mraka, potpuno na jedan novi nivo i da damo jedan istorijski, da kažem, put, jednu perspektivu čovečanstvu, što je naš zadatak. Nije to mesijanstvo srpskog naroda, pa neko poludeo i tako. Jer, pazite, nas je hrišćanstvo samo vodilo na dole. Od kako su Nemanjići uzeli, da kažem, Nemanjići od nemati, jer nisu Imanjići od imati, nego Nemanjići, uzeli hrišćanstvo, pobili i proterali nesretne Bogumile, Bogumile i tako dalje, i priznali u stvari Rusku pravoslavnu crkvu za glavnu. Jer dozvolite, ako je Sveti Sava bio zamonašen u Pantelemonu od Makarija, od Rusa, onda je on ruski monak. Znači, celu našu crkvu srpsku počinje jedan ruski monak. Koji je to bio naš čovek, ali nema veze, važno je gde on duhovno. Nemanjići, otkako su krenuli, sve smo izgubili. I državu, i ovo, čak i pamet, identitet, sve komplet. I sad šta? Sada je neki novi moment preko Tesle, preko potpuno jedne moderne linije, pravi se sad bypass između te vinčansko-lepenske civilizacije koja je bila potpuno i religijski, ako hoćete, potpuno utopljena u prirodu i jedne nove naučne duhovnosti koja traži prirodni um koji će da prizna etarsku fiziku i koji će da prizna da je struktura kosmosa u stvari na bazi svesti i da je cijela vasiona živa. I to se sada dešava. I preko pojedinaca. Ali verujte mi, vrlo brzo, ja posmatram 20 godina, pravi se jedna kritična masa gde će ta ideja biti jedina ideja koja će biti u optice, jedina filozofska ideja u optice u celom svetu. Pa nemate nigde ništa. Šta? Mislim, kakva je ruska filozofska ideja? Ništa. Neko pravoslavlje iz srednjeg veka.
šta je naša ideja, da kažem filozofska. Svi naši filozofi koji su bili marksisti, Mihajlo Marković, Mićun, šta, svi su otišli u politiku, skrkali se, nestali. A to ima neke, da kažem, pravde božanske etike, ima nešto tu dublje što radi kao kosmološki zakon i odjednom kreću matematičari. Pa mi imamo u ovom trenutku 50 najmanje matematičara mladih direktno u mozgu Britanske imperije, jer su od 97. svi iz matematičke gimnazije, kogod je dobio neku nagradu, išao u Britaniju da se školuje na Cambridge, i onda su rade u vojsci, u institutima i tako, jer oni su u stvari ti koji daju trenutno život, da kažem, ovom IT sektoru Britanske imperije. Eto, to direktno, 50 ljudi, nije to malo. Onda 42.000 ljudi naših imate kao srpsku dijasporu u intelektualnu, koju radi po celom svetu. Niti su međusobno povezani ovako direktno, tu i tamo neko, niti su povezani sa zemljom, jer zemlja ne želi nikakvu vezu sa tim ljudima, niti povratni uticaj. To ne, mi ćemo sami ovdje da brljamo. Ok, međutim šta? Postoji etarska veza. Znači imate etar, pa imate astral, tu je emotivno vozilo, pa imate mental, tu je intuitivno vozilo. Znači imate tu... Oni su povezani na taj način i u jednom trenutku oni će predstavljati tu kritičnu masu čovečanstva, pokazat će put prosto. Znate, pokazat će put. Jer nije samo duhovna kriza u Srbiji, nego je duhovna kriza u celom svetu. Zašto? Jer treba naći jedan opšti oblik religioznosti koji prevazilazi ove parcijalne, mislim na islam, na hrišćanstvo, na budizam, budizam još i filozofija najviše, ali recimo na hinduizam koji ima milijardu vernika. E, to sve mora da se promeni, se digne na viši stepen i evo, ja sam to upravo radio 35 godina. Ontološke osnove, matematičke fizike, svesti i konstantne sadašnjosti i napravio sam matematiku vremena i u stvari pokušavam da zasnujem filozofski kao novu metafiziku, jednu naučnu duhovnost koja će biti iznad parcijalnih religija koji nas stalno drže u sukobu. Jer sukob više ne rešava ništa. I to je jasno vojskama, nekim vojskama, a najviše jasno to ruskoj vojsci. Rusi su prešli na novi, potpuno novi nivo, rade samo mental. Englezi pokušavaju da pariraju, ali nemaju, da kažem, taj izbor koji ovi imaju ekstrasensa iz Azije. Ajme, beskrajno, to znate ko to radi? To je institut u Novosibirsku, doktor Trofimov, naslednik Aznačajeva, koji je naslednik Kozirjeva. To je direktna jedna linija. Oni to rade i nema nikako, kod nas je Lav Geršman predstavnik, te, da kažem ovako, on se krije u stvari. On ovako obuče se u neko smešno odelo i ovako govori ovaj srpski, međutim, vidim ja da je to čovek koji je izuzetno moćan. Nema diskusije o tom. I koji ne samo moćan lično, nego uključen u jedan sistem moćni koji ga podržava, koji je svetski. Pomenuli ste, dakle, i tu vrstu odbrane i uopšte svemira. Neki govore da su Rusi razvili oružje pomoću kojeg obaraju asteroide koji se približavaju planeti i sklanju ih, a da to ljudi uopšte ne znaju, da široke narodne mase ne znaju ni kakvo oružje u pitanju, niti da ti asteroidi češće nego što mislimo idu ka našoj planeti. Isti oni koji su prema nauci uništili dinosaurose. Pa znate kako, da neko radi sa asteroidima, to se vidi. Da, jer neki su baš nanišani ili bili zemlju, pa nešto skrenu odjedan put. E, to je moguće, međutim, da nas i brani neka civilizacija koja se nama ne predstavlja, ali koja štiti zemlju. Asteroid koji bi bio svega 10-15 kilometara, kad bi, mislim, prečnika, što nije ništa, kad bi udario u zemlju, to bi bilo velika katastrofa. To bi okeani, onda, mislim, tsunami, onda, preraspodela kontinentalnih masa, jer je, mislim, jezgro zemlje tečno i tako. To bi bila katastrofa, ali očigledno neko nas brani. Jer vidim, evo, Jupiter udario asteroid. Dobro, Jupiter je gasovit, ali sve jedno. Očigledno, Jupiter nije bitan, zemlja jeste.
Pa mi smo neko ogledno dobro, ne samo Boga, nego i više civilizacije. Mislim, kako bih rekao, između Boga i nas postoji mnogo egzistencijalnih nivoa na mnogo višem, na mnogo višem stepenu razvoja od ljudskog. To je sasvim sigurno. Tako da, ja mislim da oni nas u stvari telepatski obaveštavaju i to je vrlo interesantno, o pojedinim, recimo, naučnim otkrićima. Pogledajte, na primjer, posljednjih 100 godina. Ogroman razvitak tehnologije, razvitak teorije, skoro nikakav. I dalje se pričaju Einsteinove ludosti. Ove, kako se zove, Mileve Marić, njeni trikovi, koje iz ljubavi prema mužu, mislim, ona je matematizirala njegove, u stvari, besmislene priče o dilataciji vremena. Tako da, da je očito da neko u stvari spiritualnim inženjerima, to su Teslijanci, govori šta, a to je sad ceo IT sektor, kompletno informatički sektor, informatičke tehnologije, govori u stvari tačno šta je sledeće u razvoju i u jednom trenutku, kad se to sve bude ispovezivalo, Android, kiborg, zove to transhumanizam, nije to bitno, nego je bitno da ćemo biti kao sistem čovečanstva usložnjeni do stepena na kom će moći jednostavnim i vrlo jednostavnim pomeranjima svesti da se sve to digne na jedan viši nivo. Jer u stvari, vidite, čovek kad umre, on živi posle u astralu kao svetlosna lopta. U trenutku kad izlazi, u trenutku, kako bih rekao, izlaska astralnog dubleta ili duše elektromagnetske iz tela, iz odvajanja u stvari od molekula i od atoma koje sahranjujemo, ali izlazi ogromna količina energije. I ovo što je pokazao Goran Marjanović pre neki dan, vidite, kada 7,83 Hz, ovo, to je od 6 do 7 Hz, nekad je baš bilo 6 Hz, kada tu frekvencu pretvorite u masu, to je 21 gram, kada izračunate to po debroljevoj formuli, i sad šta, 21 gram, to je ono što čovek gubi na vagi kad umre, tačno to je... Znači, mi smo vezani za geofizički sistem Zemlje, potpuno i maseno, i energetski, i po frekventnom nizu. Potpuno, naš ceo nervni sistem. A toga ljudi nisu dovoljno svesni. A, kaže, nešto mi nije dobro. Pa nije dobro, ide oblak, mislim, klima. Kad je, recimo, negativno naelektrisan oblak, vi osjećate tugu. Kad je pozitivno naelektrisan oblak, osjećate uznemirenje. Najobičnije to svako, kad ide recimo poljanom pa najde ova, to svako osjeti. Tako smo mi jako uklopljeni u taj sistem, u stvari, kompletan zemljinog života, jer i zemlja je živo biće. Znate šta su nervni impulsi zemlje? Pa munje, non-stopno u stvari, mozak je ionosfera, telo je zemlja, tlo, a munje su u stvari nervni, pa to isto ide kroz naše telo, isto idu munje, samo ne skaču, mislim, kroz vazduh, nego idu kroz nervne puteve, kroz sinapse u mozgu, to ide sve elektricitet. Tako da u stvari je cela zemlja jedno živo biće s kojim mi moramo da računamo kao takvim. To je velika greška čoveka u ovom trenutku i to mora se zaustaviti. Zato je sad ovo sve ikona, ovo je sve stopiranje. Stopiranje tog, to je kapitalizam uradio, taj nezdravi i glupi kapitalizam, profit, hoću 5.000 kuća, hoću veliki račun u banci, hoću automobile, hoću što... To ne može da bude ideal velikih nacija. Pasti, Kina je puštena, pa eno, najzagađeniji su na svetu, ne može se diše u Pekingu. Ne, to mora se stopira komplet. Znači, postoje jedna viša svest koja to kontroliše i koja će sada da uvede potpuno nova pravila igre u stvari koja će harmonizovati naš život sa zemljom i celu zemlju kao naše kosmičko vozilo sa sunčevim sistemom i sa kosmičkim okruženjem. Mislim, naprosto to mora da se desi ne zato što to čovek želi ili ne, nego zato što postoji neko ko o nama brine. Pa da o nama niko ne brine, od 45. mi bi bacali bombe svakog dana, nego je probano, sad je dosta. I pazite šta, bilo je jedno, dosta vremena su išle atomske probe. Sad ne ide ni jedna, već vrlo decenijama nema ni jedne atomske. To je isto, niko nije objasnio zašto. Da, to je bilo na Pacifiku, tamo na onim ostravima. Pa, da uništavali najlepše ostrava.
Tako da, u stvari čovečanstvo ide u jedan period koji će biti zaista neka vrsta zlatnog doba, kako god da ga zovemo, i mi smo u stvari taj novoizabrani narod koji zbog Tesle je uveden u više znanje i probuđena mu je ta prirodna matrica. Tesla je celu svoju tehnologiju radio po prirodnim, tačno po prirodnim parametrima. Pa mi to moramo prosto da shvatimo ili ćemo nestati. Znate, to u Bibliji, to je dobro. Bog ono kaže, ovaj narod mu se ne sviđa, on ceo narod skloni. Mislim, moramo, a to zavisi od našeg izbora. Ne od zakona. Zakoni su uvek istine promenljivi. Kako je napravio Arhimed zakon poluge, evo tako se uči danas u školi posle 2300 godina. Nema tu promena. Tako da u stvari ti su zakoni neprekršivi, nepromenljivi, pitanje naše svesti, kako ćemo se prema njima odnositi, i to je u stvari ta božanska etika koju mora nauka sada da uzme ozbiljno. Šta rade ovi u CERN-u? Lažu, fingiraju nauku, troše milijarde, to ne može više. Sve će to da stane, sve će to da se promeni, a intencija ove cele stvari nema nikakve veze sa medicinom, niti će rezultat biti medicinski, rezultat će biti socijalno-psihološki u odnosu na kolektivnu podsvest naroda koja vrši mutativni skok na bolje. Mora da ide jednu stepenicu gore, i ovo je uvod. Ima i dalje program. Da, ali pošto kažete da je Zemlja živo biće, da li je ona zapravo potpuno ispunjena tom magmom iznutra, ili je šuplja, kao što, na primjer, Goran Mitić tvrdi, i čak tvrdi da su tamo nastanjene neke napredne civilizacije? Goran Mitić, ovako, imamo tri Gorana. Jedan je Goran Mitić koji tvrdi da je Zemlja šuplja, a da je Sunce vulkan i da tamo izvire lava. Onda imamo Gorana Potkonjaka koji tvrdi da je Zemlja ravna. Pa onda kad ga pritisnete kaže da je Zemlja beskonačni sistem. Znači imamo jedan Goran kaže da je šuplja, drugi da je ravna, a treći Goran, Marijanović, moj prijatelj, i ja smatramo da je Zemlja okrugla, da niti Kepler nije bio budala, niti je bio budala Galilej, nego da taj jedan deo nauke koji je u stvari osnova savremene fizike, uključujući i matematiku od, da kažem, Euklidove geometrije, i matematiku koja uključuje ontologiju sve do 19. veka, do nestandardne analize teorije skupova i t.d. Kantor, da to sve stoji, niko to nije oborio, jer vidite, postoji jedna matematika koja je generička, ona je prirodna. To je rekao Kronecker, veliki nemački matematičar, kaže: prirodne brojeve je stvorio Bog, a ove druge smo izmislili mi ljudi. A, 1, 2, 3, 4, znači tu radi nešto. Radi broj pi, radi broj osnova prirodnog logaritma, radi na berzi. Ljudi koji znaju dobro matematiku, kad primene recimo logaritam preko E, oni dobijaju svote novca. Znači, postoji ta jedna matematika koja mi nismo svesni, ali koja fantastično radi. To je ta prirodna matematika. A postoji ova druga, opisna, ljudska, koja je komplikovana i netačna i kojom uče studente i tako dalje, i kojom ovi u CERN-u pokušavaju da pokriju svoje neuspehe naučne i nedostatak bilo kakvog naučnog otkrića. Higgsov bozon, to je uzeto iz teorije metala iz 60. godina, nešto ga nabuđili, i odjednom, ovako među nama budi rečeno, postoje, kad je pušten kolajder, i sad vi imate četiri detektora na koje dolaze ti podaci iz kolajdera. Oko 40 miliona podataka dolazi svakog sekunda na svaki od tih detektora, i sad to su oni krenuli statističke neke programe da vide da li ima neka čestica od tih. Znate, razbijem ovu šolju, pa onda svaku česticu sad proglašavam delom šotona, i rade sa atomom. A ceo svet je napravljen od elektrona, protona i neutrona. Ne treba ništa više. Ali ajde, on njima treba. I dobro. Kvarkove nije niko video. To je potpuno virtualna ideja. Zašto? Jer neutron ima magnetno polje, ne bi trebalo da ga ima. I onda su izmišljeni kvarkovi. Još manje čestice koje ne... Mislim koje je što. Ali hoću da kažem, i sad oni su to sudarili, kad ja pročitam u novinama i traže Higgsov bozon i ne znam šta, da će
Pera Bozan ga zovu, to je Pera Adžić, jedan profesor ovaj, na fakultetu ovde za fiziku, da će on biti na jednom od tih detektora, a na drugim da će biti naš iz Instituta za fiziku. Ja kažem u opkladu, neće proći dva meseca, pronalaze Bozo naši, dolaze na detektore, ne brinite, rekao ništa, sad će, rekao, da bude Bozan, tako je i bio. Tako da je to sve jedan hoštapler. Mislim... Da, oni su i rekli... Pa hoštapler. Da, oni su i rekli da, kao evo, kao upravo smo izveli, ne znam, upravo smo izveli simulaciju stvaranja svemira ili tako nešto, ili kažu, da, napravit ćemo crnu rupu koja će progutati planetu. Peta sila sad. Da. Nisu je pronašli, ali ima indicija. Ali dajte, pa to je ogromno. A ispred, šta se nalazi ispred crna? 4 metra visoka figura Šive. Bog igre. A ko je Šivina žena? Šivina žena je ova, kako se zove, Kali Juga. Kali. I tako, tako da oni se igraju tamo. Razvija se jako i ovaj informatički sektor, kompjuteri, to se razvija tu usput. A fundamentalna fizika se pomerila, nije u vezi CERN-a, jer u stvari ima preko 450 raznih čestica. Ovaj Higgsov bozon je također, kad se gledaju karakteristike, nisu neke naročite, malo se promeni energija, ono, ali nikakve naročite karakteristike. Niti to može biti božanska opeka, osnovna opeka svemira, niti nekakve tamne mase koja kaže, pa ja pitam, pa dobro, čekaj, tamna, okej, tamna masa, crna. Šta? Je ona visokoenergetska, znači neprozirno. Kako vidim zvezde? Kaže, kako vidiš zvezde? Ona ima, kaže, gravitacionu interakciju, a nema elektromagnetsku. Tako da prolazi svetlo skroz njoj. Tako pričaju ludost. Mislim, šta god ih pitate, on izbegne odgovor na elegantan način i prosto mislim da vanzemaljci ništa teorijski nisu poslali kao informaciju. Od Einsteina su videli da se to sve fingira. Einsteinove teorije su kompletno lažne teorije. Baš zaista lažne. I ovaj, i to, tako da to su prestali da informišu. Ranije su nešto i nešto, i pogotovo u srednjem veku bilo je baš pametnih ljudi, filozofa. To je bila filozofija prirode, nije bila nauka. Nauka je od 830. taj izraz tek ušao u opticaj. A su spiritualnim, poštenim inženjerima, koji su kao deca, koji se igraju, spajaju žičice, nešto probaju, njima daju ideje i odjednom imate bum tehnologije bez ikakvog razvoja teorije u fizici. Ma, apsolutno nikako. Zašto? Ja sam mislio, da li to, sad da kažem, prosto se oni igraju pa natrapaju, ili ipak ima neko ko kad vidi to, da se neko igra, pa malo pomogne, jel? Malo pomogne. Ja mislim da je tako. Tako da sam ja, mislim, bio sam toga svestan mnogo ranije i onda sam u stvari radio na objašnjenju toga. Došao sam do zaključka da nema govora, da nema etra. Pa vidite šta, imate svetlost. Ja ne mogu da razdvojim svetlost i prostor. Znači da imam svetlost u apsolutnom vidu i prostor. Ne, nego prostor i svetlost su nerazdvojene. Elektromagnetski talas zaprema prostor i to je svetlost. A to je u stvari ideja etra. Veza materije i prostora. Prema tome, ontološki gledano, etar mora da postoji. Ne vidim kako bi se to uopšte oborilo. Pa sam onda čitao taj Einsteinov članak posebno iz 1920. u Leidenu, i on održao jednu konferenciju o etru. I ja sam izvukao 11 stavova o etru koji se svi razlikuju, sudaraju, i samo jedan od tih stavova je, a etar u stvari ne postoji. I to su uzeli. 1928. su glasali o tome u Pasadeni, bio je kongres fizičara, bio je Lorenz, nije bio Einstein, Lorenz kao autoritet, glasali su, prijatelju, glasali i glasanjem izbacili etar, pa to ko naša skupština da je glasala, eto, to je to isto. Mislim, ne može, kako bih rekao, to nije naučni postupak. Prosto ne može tako. A Tesla sve radi na luminoferoznom etru i njemu to dobro, najbolje eksperimente ima od svih elektrotehničara i fizičara. Apsolutno najbolje eksperimente, uključujući i prirast napona, prihranjenje napona ovom takozvanom dodatnom zavojnicom. Svi mi gledamo Teslin transformator da ima dva dela, to jest ovaj primar, debela žica, i sekundar, tanka žica. Ne, on ima i treći deo, to je razdešena dodatna zavojnica od svega nekoliko navoja, koja u stvari
je veza ovog sistema transformacije sa etrom i onda skače napon tamo milionima volti. On je to je radio u Colorado Springsu. Šta je on tamo imao? Imao samo žicu i pamet, drugo ništa. I etar. E, on je to sve opisao. To ima u dnevniku. Da, a zašto govore da je on bio u negativnom smislu ezoterista i da je bio čovjek koji koketirao i sa Hitlerom i sa Marijom Oršić i tako dalje? Mislim, nije on ništa koketirao, on išao u fabrike Skoda, lepo napravio im levitacione aparate, ove koje su posle uzeli Rusi, pa to su ovi UFOsi, pa nisu vanzemaljci, dolaze sad, raspada se Jugoslavija i sad vanzemaljci se spuštaju na podgorički aerodrom, a baš ih briga za raspad Jugoslavije, nego to je Obert. Doktor Robert, koji je bio u stvari šef ovome von Braun, pa je von Braun otišao u Ameriku tamo da laže da spustio na mesec, a Robert je otišao u Rusiju i to nije bila raketna tehnologija, ovamo išla raketna, a ovamo išlo, jer, pazite, Rusi su pre svega, Cioklovski je napravio prvu raketnu jednačinu, znači Rusi su u stvari napravili raketnu tehniku. E, a to ih više nije zanimao, nego razvoj ide jednim putem. A ovo je bilo u stvari progravitacioni uređaj, znači masa koja koristi gravitaciju, jer ako znate zakon, možete da koristite na razne načine. A gravitacija nije sila, nego je u stvari to temporalni poredak masa u prostoru, ako znate. I on se može preko određenih magnetskih operacija, znači magnetizma, diskova koji se obrću u kontrasmeru, ali mora da budu istopolni diskovi, vi možete tačno da zauzmete određenu poziciju. I to su radili u fabrici Škoda i posle su nastavili. Tesla je bio 36. i 7. godine tamo, dobio je posle orden Belog lava i šta ja znam, ali je ta tehnologija nije bila primjenjiva. Ona je bila neprimjenjiva u doba Hitlera, on je vodio klasičan rat. A onda su Rusi to odneli i oni su u Kazahstanu, to je pokojni Lazanski pričao, upravo o tome da su Rusi tu imali ogromnu bazu u Kazahstanu, blizu Bajonkura, tu odakle lete, da, kosmodrom njihov. Za Tesline tehnologije, decenijama je to proučeno, oni su na toj osnovi napravili neka, da kažem, nova oružja, ili kojima prete. Nadam se da i nikad neće upotrebiti. Ali imamo između Kine i Indije stalne incidente na granici, dakle, ukažu da je upotrebljeno neko oružje koje još nije objašnjeno kako funkcioniše, da su Kinezi upotrebili na Indusima, da su ih samo, ajde kažemo, šokirali, da su nervno uticali na njih. Pa čujte, to je prvo, u nekom obliku i na neki način se veliki broj tih oružja koristi i ovde na Balkanu, osim u raznim oblicima. Za vreme rata, to je bilo negde, ja mislim, 90, još je trajao rat u Bosni, koji je završen 95. Ovo je bila 93. ili 4. Celu Loznicu su uspavali, da kažem, 2,3 Hz bočne modulacije, svi spavaju. Nema niko da se, i to je čovek meni došao, sliko je ljude po ulicama, posle koji su, nije sliko dok spavali, nije on spavao, nego posle ih je sliko i pitao su ljudi, ustajali, kaže, šta se ovde dešava, tako da je to probano, i to može da se radi na velikoj populaciji. Znate, ovde, recimo, kad je isto probano oružja za elektronski rat, ako se sećate, Deposa, u vreme Miloševića, Depos, to je jada ljudi, tu su bili mali, ovako, mali kamioneti sa ovim antenama, tu je to, koji su bili doneti u Batajnicu, pa odneti, oni su to, ma, samo uključe dudu, ma, hoće da krene, tap, odjednom svi, samo što nisu popadali na ulici, pa to je tako probano, ljudi se čudili kako je to ponašanje, te mase, išli oko skupštine, ovamo, onamo, protestovali nešto, međutim, imali su jako ekscentrično i vrlo, vrlo čudno ponašanje, promenljivo, veoma promenljivo. E, to je tada probano, da ja znam, baš kod nas, onako. Da. A ovo oružje koje su Rusi upotrebili kada su preletali američki ratni brod, mislim da je bio u Crnom moru, gde je otkazala kompletna infrastruktura tehnološka na brodu, samo jednim prolaskom aviona iznad cele posade.
To vam je nešto, najobičnije brisanje signala, tako da on ga potpuno priguši. Samo što, mislim, imate to i ono, uključi za mobilne telefone, pa u toj prostori nemate signal i tako dalje, ali su Rusi to usavršili dotle da ovi ni sa jednom od svojih postojećih tehnologija vojnih nemaju nikakav signal, samo su malo to, da kažem, dogradili, pa su onda leteli iznad njih ceo sat. Suhoj. Međutim, šta je nus produkt toga? Strahovit strah. Takva je, da kažem, takva je to elektromagnetska emisija koja u čoveku proizvodi ludački, znam, su ljudi skakali iz broda i tada neki su odmah se demobilisali ti sa američkog broda, onda su ovi shvatili da je bolje da rastave Ameriku kako su to teozofi odlučili, nego da pokušaju da ratuju s Rusijom. Tako da sad ide rat s Kinom, pa fraktalizacija Amerike, gotovo je. Biden je to, Biden je. Dobro, taj rat s Kinom će se voditi zbog, navodno zbog Tajvana. Da, pa da. Nije, pa kako bi rekao, Tajvan je onako kineski, pa kineski. Ali Amerika kao treba to da brani, međutim, Americi treba da izgubi jedan rat kako bi počele da se države, da se osamostalju, da se cepa federacija. Ono što je njih držalo, to je bio taj centralni fond, to je još za vreme Busha počelo da se ovaj prazni, sada nema uopšte, u centralnom fondu Amerike vi nemate pare za koje, a svake godine su tu bile negde 2 ili 3 trilioni su u pitanju dolara, pa onda 54 američke države svaka od njih pravi razvojne programe koji se finansiraju iz tog centralnog fonda, ali dobijaju se ogroman novac, ali uslov je da svaki od tih programa služi i drugim državama u federaciji, jer se jača federacija preko tog programa i, da kažem, zajedništvo. Već, sad ću vam reći sigurno koliko je bio Trump, znači Obama 8 godina, 4, već 12, 15 godina, taj fond je prazan. Tako da sada, pa svi su se pitali, čekaj, zašto je Amerika izabrala uopšte Trumpa? Mislim, jednog, pa ja sam vidio da je to u vezi sa, da su ga teozofi izabrali. To je bilo jasno. Znate kad? 15 dana pre izbora Trumpa je FBI objavio nekakve nove podatke. Mailove o Hillary. John Trump je stric od Trumpa, Tesla, čim ja vidim Tesla, to su teozofi, t radi, gotova priča. Rekao, Trump će biti izabran. I to sam bio potpuno siguran. A posle sam vidio da neće više biti izabran, nego treba da bude izabran neko ko se ne meša uopšte u politiku. To je Biden. Čovjek nema nikakve veze. I jedna administracija koja je nesvesna, da kažem, viših uticaja, mentalnih uticaja kolektivnih i tako. Znači, ova Kamala Harris. Sada u Americi celokupna ova administracija je potpuno, da kažem, jedna benigna, beslovesna, da ne kažem analfabetska, kad je reč o ezoteri. Potpuno analfabetska jedna administracija, a u Americi inače nije loše, mislim, život teče sve normalno, ali šta će da se desi sad kad oni budu, mi Amerika opet velika, kad Krk izgubi smo tamo dva nosača aviona, Kinezi potopili, šta je ovo, kongres, drz, ne znam, i onda će svaka država, jer nema više para iz centralne kase, da gleda svoja posla. Imaćete SFRJ, to znamo kako ide, i onda svaka država zaokruži svoju ekonomiju. To i tako će doći do raspada Amerike. Ali, rezultat raspada Amerike biće ujedinjenje severnog američkog kontinenta sa jugom, jer će bilateralni odnos i ekonomski da ožive. Jer oživljava ekonomija kada decentralizujete upravljanje ekonomijom. Jaka centralizacija, ona usporava ekonomski rast. A kad pustite laissez-faire da radi ko šta hoće, to diže. Tako da će pojedine države onda sa Kolumbijom, sa Perom, inače ovako narkokarteli u svađi sa Amerikom i Dea vodi, Dea zapravo kao navodno oni su za drogu, pa jesu, ali oni hoće da kontrolišu trgovinu, da kažem, trgovinu droge. Pa sad je tu problem, zato je otvoreni Balkan, da nekako sakriju nešto, da Dea ne može da uzima pun reket. Zato je otvoreni Balkan, ništa nema ni od toga. Menjaće se sad ovo sve. Ali vraća se ovaj Milo na vlast. Pa ja sam vidio da tu nešto nije... Pa znate što će sad se desi u Crnoj Gori? Evo ovako da kažem jedno proročanstvo dnevno. Pašće vlada. Dritan i ovaj DPS će da vrate Krivokapića.
iduće godine ulaze direktno u Evropsku uniju. Krivokap biće francuski agent koji je Amfilohiju, koji je bio engleski agent, samo poturen da ga postavi za predsjednika vlade, onda su likvidirali ceo crkveni vrh, četvora vladika tih prosrpskih, što bi se pravio neki problem, a onda je on dobio pare iz francuskih banaka, jer je od svoje službe iz Luksemburga. Međutim, cijela ideja u tome da Crnu Goru ubace u Evropsku uniju, već je ušla u NATO, jer je Milo ruski čovjek, pa tu je ceo što. To je, naši ljudi su za politiku mnogo glupi. Jer mi smo ljudi govore suprotno, evo on je proterao Rusi. Pa naravno, pa kao šta će da radi ruski agent da protere Rusi, pa kako će? Nego će valjda da ih voli, pa da ga, onda i njega da protere, pa ne, sve obrnuto. Mislim, tako da, to što kaže, engleski agent, oženjen engleski, on živi u Londonu. Šta on radi u Londonu? On mora da živi u Moskvi, da je oženjen ruskinjom, ako je engleski agent. Pa to, mislim, sve ovo, to prosto je priroda stvari, ne može biti nekako drugačije. A ruski agent, on živi u Londonu, a engleski u Moskvi. I tako da, je ovo u Crnoj Gori mnogo smešno, će ovi Srbi su potpuno izigrani, ne su glupi, brate. Radi se o užasno, a što kaže, glup kao Srbin u Crnoj Gori, to sam ja izmislio. Mislim, strašno. Jer, kako bih rekao, ulagati se toliko potpuno u jednu besmislenu stvar koja je izgubljena, to mi liči na ono što je uradio Milošević sa Srbijom. Uveo nas unapred izgubljeni rat da bi, pošto je on agent, mogao da preda Kosovo, a da se pokrije ratom. Eto, izgubili smo. Strašno. I sad tu u mikro, da kažem, situaciji se to isto dešava u Crnoj Gori. Ja ne znam... I slušam ove ljude koji imaju po dva doktorata, ne znam iz čega, iz ovoga, iz onoga, iz istorije, pa ne znam priče, koji to ništa ne razume. I koje stalno, kako bih rekao, stalno ih događaju i iznenađuju. Kaže, Krivokapić je podmetnut Amfilohiju. Pa čekaj, onda Amfilohije je bio, šta, debila, mislim. Mislim su što onda vodio litije, da bi mu podmetnuli. Nije to sve, sve to potpuno, sve to podova. Dobrila Gajić, inače, koja je bila šef kabineta ministra vojnog, Tova Milošević, ima jednu vrlo zanimljivu knjigu, gde imate, ali nešto su cenzurisana, Amfilohijeva pisma, koje on iz Švajcarske pisao terorističkim grupama UDBE, koje likvidiraju četnike, pa onda četnicima koji se brane od UDBE, jer da bi ih pomirio, on je čovjek bio ne samo državne bezbednosti, nego aktivni, da kažem, terorista. Pa da, vi ste to često naglašavali, dakle, da su to strane službe koje su preštene ovde. Nemamo mi našu službu, izvinjam se, Aleksandar, mi nemamo našu službu, jer mi smo rodovska zajednica, mi nemamo ni politiku, ni državu, ni službu, ništa, to mi nemamo. Mi smo pojedinci. Ali evo, ovo što se dešava iz sfere koje se vi takođe razumete, to je umetnost. Vidimo sad, Bjelogrlić sa ovim filmom osvaja, dakle, osvaja bioskope i torente, jeli, na internetu, pa onda njegov sukob sa Gagom Antonijevićem, pa slučaj Mike Aleksića, vi govorite da su to sve službe, da je to rat službe. Pa sve službe, pazite, vi ste gledali Tomu Zdravkoviću, ja sam išao da 2 sata i 26 minuta, dobro je režiran, sve okej, sve. Međutim, kako je Milica Radulović, koja je optužila, jeli, Miku Aleksića za silovanje nakon 10 godina, kako ona prikazana u filmu, kako je njoj uloga data? Ste vi to videli? Ona je prvo kao navodno mis iz Crne Gore, koja je u stvari prostitutka i koja vara Tomu. Ima jedna jedina scena u celom filmu je ta seksualna otvorena scena njena. Ja nešto mislim, Bjelogrlić je nju tako zavrnuo kao niko nikoga, što nije, zato gledajte film pa pogledajte koji ulog je on joj dao. Sve suprotno od onoga što ona igra kao eto, da kažem, Sveticu koja je dugo ćutala, a koja je taj zlikovac Mika, ne znam, napastvo si ili šta je radio, iako ima rak prostate 10 godina. Rak prostate može i po 15-20 godina, pa ne znam kako je to sve mogo da radi, ali... Da, da. A u isto vreme imate i to, dakle, da te neke strane službe, evo, neki kažu da upravljaju ovim ljudima na Kosovu koji misle da su neka vlast, imao Kurtija, Haradinaja, Tačija, neki čak govore da Kurti radi za našu službu i tako dalje.
kad bi imali službu, možda bi ta hipoteza i stala. Koja je naša služba radi za sebe, bogate se i uzimaju rekete od firme. Šta oni rade? Da. Ja ne vidim da oni... Za Lazanskog ste isto rekli da je on bio u nekoj službi. Lazanski je bio u engleskoj službi. U engleskoj službi, ali odbio da radi protiv Rusa i Srba, pa su ga povukli iz Moskve i bilo je što je bilo ovde. Da kažem... Pa, ne možete biti u službi, odbiti da radite i to je vam pameti. Pa mislim, to je neozbiljno. To je kao da uđe u mafiju, to ima kum 1, 2, 3. Pa kaže, ušao u mafiju, ali on odjednom sad postao moralan. Pa čekaj, prijatelju, 20 godina si to radio, nemoj sad. Znaš, tako da... Jer, u stvari, od Lazanskog tetka je Biljana Plavšić. Nije to sve... Ima tu sve i sve, ali ona je lepo rekla, ne, ja sam kriva... Idite onda u penziju, bakice, i to je to. Ona je priznala, ili u Hagu, da je kriva. Da. Da je strašno to sve bilo, i to. Ali evo je, hvala Bogu, živa i zdrava. Pa, zato što je odustala od politike. Sa preko 90 godina. Pa, pazite, pogledajte Lečića, recimo, eto, to je isto na... Lečić kreće da razbija demokratsku stranku, ono, i odjednom se osvestio i ništa. Sad odjednom, nit ga više terete za silovanje, sve nema više veze. Kao i Mika Aleksić, on je sve rekao šta je radio za kontraobaveštenu službu vojnu, na ratištu gde je bio, to što oni nisu znali. I sad je pušteno, nema nikakvo silovanje, kako on jedva hoda, mislim, glupost. Mislim, ne stoji to, kako ne vezuje se, onda on ima medicinsku, ima uverenja, mu se leči. Nije bio u stanju, to ni fizički. Tako da, ali nije to bitno. Nego ću da vam kažem, sve je kod nas politika. Pa pogledajte šta se dešava, na primjer, na relaciji Nestorović-Kon i šta. Sve je potpuno, pazite, oni su u stanju da politizuju i viruse, dokle je taj malignitet politike ušao u naše, da kažem, srpske mozgove, da ljudi, da naprave od bolesti, od epidemije, naprave političku priču. Pa mislim, čekajte, da li ima nešto? A razlog za to je što Srbi s politikom nikakve veze ne, oni toliko ne znaju šta je politika, a ne znaju ni šta je biznis. Jer biznis to je kada radite za službu da vam ona omogući da zarađujete pare. To je biznis. A nije biznis da ja sad otvorim neki restoran, pa mislim sad da mi nešto ide. To nije na ekonomskom nivou, to je Dragaš što ne razume, recimo. Dragaš misli da kad pričate neke ekonomske cifre koje nemaju blage veze ni sa čim, da to sad ima neke veze sa, na primer, politikom. Nema nikako. To su potpuno dva različita dugmeta. Jer da će biti para ili neće, recimo za Ilona Maska, pa nemojte mi reći da Ilon Mask to zaradio, taj novac. A to je isključeno. Međutim, naši ljudi to ne kapira. Jer on u stvari to nije shvatao ni kad je bio direktor Credible Bank. Jer da je to shvatao, on bio čuvao banku, ali nije. Jer nije razumeo tu razliku. Kako bih rekao, mi ako imamo moć, ekonomiju ćemo da se dogovorimo. Jer imate banku sa parama, imate čoveka s pistoljem. Ovaj uđe opljačka banku, šta ovaj može? Znači, ko je tu, da kažem, prava vlast? Prava vlast je onaj ko drži moć. E, ali sad gledano, da kažem, društvo kao celinu, moć imaju oni koji imaju najbolje informacije. A te informacije ne dolaze od ljudi, nego iz kosmosa. Pa to je kao, znate, ko je najbolji naučnik? Ko ima naučno otkriće? Pa ona od ozgo dođe, to je nadahnuće. Nema to da mu neko nešto rekao. Pa on kao, ne. Tako da, u stvari, taj ezoterijski deo, on sad ide na transformaciju kompletne svetske ekonomije. Nema, kakav novac, čemu novac uopšte? Mislim, šta sad, kao štampamo papirni novac, pa elektronski, pa čipovi, pa će oni da kontrolišu. Ko je lud uopšte da pomisli da je ezoterijska ideja kontrola milijardi ljudi? Pa ko će time se bavi? Kakva kontrola milijardi ljudi? Osnovna je stvar da vi dignete... Da vi dignete nivo komunikacije i nivo funkcionisanja na viši stepen. Onda vlada zakonitost na dolje. Ne da se kako sad ubrizgam čip, pa onda gledam na kompjuteru gde on otišao, pa su oni, i to tako za 9 milijardi ljudi čovečanstva, pa mislim, su gluposti. To, ta robotizacija, da kažem tako primitivno shvaćena, ona je prosto nemoguća i nije uopšte to intencija. Intencija je sasvim nešto drugo, intencija je skok svesti. Tog trenutka kada vi razdvojite, da kažem, nivoje svesti, onda jedan deo čovečanstva nestaje svakako.
O tome se radi. Znate zašto Srbi fizički nestaju? Pa iz jednog vrlo jednostavnog razloga, što ne znaju da su novoizabrani narod sa ulogom da vode čovečanstvo zbog Tesle, kao što su Jevreji shvatili zbog Mojsija, pa im ni dan danas niko ne može, i danas, ali oni su to razumeli, a mi ne. E kad kažem Srbi shvate da su tehnička nacija sa prirodnom mentalnom matricom koja treba da pravi novo naučno doba i novu naučnu duhovnost, znate kako će odjednom natalitet da skoči? Jer će ljudi da odu na sela i da prave decu i da uživaju stvari u toj ideji. To je to duhovno ozdravljenje. Ozdravljenje. A šta? A ovamo imamo crkvu, vladika vozi tam na kola, ono što naplaćuje rođenje, ono potpuno. Ova crkva ne nadahnjuje nikakav natalitet, pa to se vidi već 30 godina. Ali, jedno shvatanje naučne duhovnosti kao veze sa prirodom i odjednom vama je celo čovečanstvo u stvari world brotherhood, svetsko bratstvo. Odjednom vi imate prijatelje, imate sve i imate jedan uzor u stvari ovde, idealna je klima, idealno sve. Zemlja jeftina, se pokupuje zemlja, organizuju se duhovne institucije. Ko neće doći? Prvi Elon Musk će da dođe. Je li problem parama? Piši cifru koju hoćeš. To naši ljudi nikako da mislim razumiju tu prosto jednu stvar. A to je da viši stepen svesti omogućava materijalno blagostanje. Mislim, naprosto, ako vi napredujete naučno, onda ne perete više veš na Dunavu, nego ima dugme, klik. Pa onda jednog dana neće biti ni dugme, nego će biti robot, idi skuvaj kafu. Robot ode skuva kafu, izvolite. I nije vam ga ni žao, zašto? Pa ne ponižavate, nije to posluga. To je mašinsko robovlasništvo. Šta košta? Pa ne košta ništa, jer on sam se u stvari tamo udene malu strujicu ili ode na sunce, sunča se, napuni baterije, može da radi 24 sata dnevno, pa ste tu produktivnost. I sad ljudi su protiv transhumanizma, jo, to je naprosto kao oni Kinezi što su u bokserskom ustanku razbijali mašinske razboje, jer su otpuštali ljude, pa sad jedan čovjek ima i može tamo da plete svilu, a ranije njih 10. Čekaj, smo na tom nivou pobog. Ali vidite šta je? Ovde prvo je Hristov grob, to je Teslina urna u Krunskoj 51. To je novih, pazite, to je osnivač jedne potpuno nove civilizacije. Ja vidim da neki ljudi su toga svesni. A ti koji su toga svesni, a to su uglavnom Teslijanci, ja i tako zovem, ajde, mislim, ispada kao neka sekta, ali to su ljudi koji u stvari u Teslinoj nauci, u etarskoj fizici, vidi perspektivu čovečanstva i spas. Upravo to, pa čak i u medicini, Tesla ima i patente u medicini, otklanja bolest, starost i smrt, pa to su naši problemi, nije ništa drugo. Nije naš problem da imamo hrpe novca, pa šta? Imao i J.P. Morgan hrpe novca, pa de, umro od raka i kuko je tamo jadan. Mislim, to je smešno. To ljudi moraju da to prevaziđu, a mi kao narod bi morali da počnemo da shvatamo da tu 165.000 dokumenata, stoji tu, sve press clippingo. Tu ima 37.000 naučnih dokumenata gde ima eksperimenata koji ruše kompletnu fiziku. Pazite, Tesla je eksperimentator. Ako on rekao da nešto radi, to radi. Pa daj da ponovimo to. Hajde da naponovimo. Uzeli su Amerikanci, uzeli su i Rusi. Uzeli su, ali iz onoga što je ostalo, ko ima, da kažem, ko ima kod, on može da učita. Jednostavno može da rekonstruiše. Evo, 9 ljudi zaposleni u Tesla muzeju, ni jedan elektroinženjer, sve po... Direktorka, kaže, 2 kosovska boja, završila književnost, proneverila novac u gradskoj skupštini, pa je za utehu dali da bude direktor Tesla muzeja. Tu dolazi 150.000 ljudi godišnje, nema koga šta da pita. A naš prijatelj Goran Marjanović, koji zna Colorado Springs na pamet i koji je napravio laboratoriju svoje vikendice, koju nema... Znaju ga svi. Pa ljudi, što nije on kustos, što nije bar da primi ove strance, dođu stranci, znate, nemaju koga šta da piti. Apsolutno nemaju koga. Katastrofa. To je naš oblik nesvesti. Ali, Elon Musk, Tesla car, najbogatiji čovek na svetu. Sjajno. A šta je sa Fiatom kome smo mi dali milijarde, koji ne može da isplati plate? Evo sad su i zemljotresi krenuli u Kragujevcu. A to je, pa to od mentalnog stanja. Pa ja vam kažem, pazite, frekvence mentalnog plana su identične sa frekvencama geofizičkog sistema zemlje. Ako imate jako nezadovoljnu populaciju, tu će krenuti priroda da odgovara, da kažem, na te impulse.
tu je celo što sam. Da, a da li postoje neko ekskluzivno ezoterijsko značenje Kosova kao teritorije, pa se zbog toga toliko ulaže da se to drži pod kontrolom? Ja za to ne znam. Meni je tamo bilo prijatno, bio sam u Kosovskoj Mitrovici, držao sam predavanje, divni ljudi, sve. Rekli su, kaže, pa svi znamo da je MI6 ubio tog nesretnog Olivera Ivanovića, koji je i radio za englesku službu. I oni su u stvari uglavnom tamo, te na severu, jesu engleski, ali su ih ovi izgleda ostavili. Tako da, pustili ih niz vodu. Zašto to kažem? Pa zato što jesu to srednjovekovi manastiri, prijatno je ući u crkvu, tu ipak mora da je tišina, prijatno je ući u banku, ako ne morate da dižete kredit, tu je tišina, pazi, banke i crkve, nema tu da se diže glas, to je sve fino, sve na note. To kažem zato što nisu samo crkve prijatna mesta, ima i drugi. A znate šta je bio Teslin hram? Laboratorija, etarska laboratorija. Ja lično mislim, to je pričao Vesko Savić pokojni i to je onda Vuk Drašković objavio u knjizi Aron, doktor Aron. Aron je Mojsijev brat, a Vesko Savić, to je onaj mađioničar u stvari iz Luksora i Karnaka iz ovih hramova, koji je izvodio, da kažem, trikove mađioničarske pred faraonom, pa su tu onda pretvaro zmiju u štap u zmiju. I onda je Vuk Drašković, koga su Rusi ostavili niz vode, on je u stvari isfingirao celo četništvo. On je imao stravičnu ulogu da slaže jednu prilično naivnu četničku populaciju koja u njega verovala. Ja znam te neke ljude, jao Vuk, pa samo da nas pozove. Nikad ih on nije pozvao, obogatio se na njima, nije važno, čak i učestvuju. Da, i tri prsta, ona razdvojena koje su ustaše u stvari pokazivali. Pa to sad mora i znak da bude pogrešan, ali hoću da kažem, on je napisao tu knjigu Doktor Aron i tu su kapije vremena na Kosovu, tralala, to su sve laži, dezinformacije u stvari službi, to nema nikakve kapije vremena na Kosovu, da ja znam, nema. Ako ima, idem odmah, samo nek daju koordinat. Ali ima možda na Tibetu tamo, dakle, gde je Šambala, da li su tu kapije vremena? Pazite ovako, na Tibetu to je 4000 metara nadmorska, 4 kilometra, znate, tamo nema drveća, nema na tibetanska. I tu imate fenomen hipoksije. Šta je hipoksija? Kora velikog mozga ne dobija dovoljno kiseonika. I onda se ona osamostaljuje i počinje memorijske sadržaje da pretvara u vizuelne i čulne halucinacije. Tako da tamo, kad odete na Tibet, tamo imate potpuno... A kad živite na Tibetu i kad vam se upiše u gen, da kažem, ta rezultati drugačijeg snabdevanja mozga kiseonika, onda vi počinjete da komunicirate i sa višim svetovima. Prirodno je, postoje viši svetovi, nije to sporno. Nego, hoću da kažem da ono što mi zamišljamo kao kapija vremena, to postoji svuda. Ne postoji nekome, postoje gravitacijalna anomalija i tako dalje, i tu jeste drugačija vremenska koordinacija. Imate, recimo, na Floridi sve krivo, ovako stoji jedno parče zemlje, kriva kuća, i kad vi uđete, kad ste izvan, vidite, čovjek stoji ovako, a kad uđete, vi mislite da ste uspravni. Ima, recimo, na Kipru, ima na planini Radan, isto, uzbrdo, pustite kola, sve idu na Kipru. Na Kipru idu uzbrdo i, recimo, klatno se drugčije klati. To su gravitacije anomalije i to ima veze sa vremenom, ima veze i sa vremenskim kapijama, ali to kako ljudi zamišljaju sad da je to vremenska kapija, ja, znači, napravim korak iz mesta A u mesto B, pa nestanem, idem u paralelni svet, ja ne znam da postoji redovno mesto na kome se to na Kosovu dešava. To tvrde Srbi, valjda bi Albanci primetili te vremenske kapije, to samo za Srbe, va? Da, a da li na polovima imamo tako neke portale, dakle, u pomoću tih, ajde da kažemo, letelica, da se može ući u zemljinu unutrašnjost? Evo ovako, ja sam razgovarao sa doktorom Trofimovim, doktor Trofimov koji vodi ovaj institut za
patologiju, ekologiju čoveka, to je istureno odelenje Ruske akademije nauka u Novosibirsku i oni tu iz cele Azije dovedu ekstrasense, eksperimentiš, tako da. On je meni rekao da kad pređete 70. paralelu, bilo da idete gore ili dole, tu dolazi do promene svesti i, i da apsolutno ulazite u jednu, u takozvanu izmenjeno stanje svesti. Onda vidim da to, da imate, to je marijačenje ili kako se zove to tačno, imate to poznato kao sibirsku bolest, kada ljudi, čak i deca i tako da postaju naglo agresivni i kreću nezadrživo da idu prema severu, naravno idu dok mogu i tako i umru. Tako da, šta je na severu? Pa imate oslabljeni magnetizam. Te jako na samom severnom polu. Pa onda on počinje da raste, negde, pa opet slabi kad krene prema ekvatoru. Imate razne te, nije svuda jednaka magnetizam. Magnetizam mora da utiče direktno znači ne sad na naš hardver, na nervni sistem, nego na softver koji se sastoji iz elektromagnetskih informacija upisanih, jer u stvari ceo je svet slik. Tako da ja odjednom umesto ove slike koju vidim, počnem da vidim potpuno drugi svet. Identičan je, kako bih rekao, identičan je efekt kao kod Alzheimerove bolesti. Alzheimerovi bolesnici pri zalasku sunca, znači ceo dan oni vide neki drugi svet, s njima ne možete komunicirati, ali negde oko 5, 5, 6, zavisno gde su, pri zalasku sunca oni su pola sata potpuno normalni. Odjednom vide sve kako treba i zađe sunce, oni odavde. Znači sve je to u stvari jedna etarska veza, sunčev sistem sa zemljom, sa našim mozgom i sve jeste to vreme. To nije sporno. Ali ja ću vama sada kažem kako direktno, kako se pravi vremeplov. Evo vidite ovako. Evo ga sto. Sad mi smo ovde u nekom referentnom zemaljskom polju, odrećimo neke to alfa polje, Schumannove rezonance od 7,83 Hz. I sad ja uzmem jedan Teslinu zavojnicu, uključim je recimo na 300 Hz. Znači imam sada dva polja. Šta mi frekvenca je lambda, znači talasna dužina kroz vreme. To vreme, ono je u stvari karakteristično vreme te talasne dužine. I to daje frekvencu. Znači, ja u stvari imam dve vremenske koordinate. Jednu 7,8 Hz, znači jednu vrstu oscilacije. Sad sam uključio drugu vrstu oscilacije. I sada u ovo novo polje ja stavljam neki predmet. Predmet takođe ima svoju oscilaciju, koja je jedna ovde, a druga je u izmenjenom polju. I odjednom ovaj predmet počinje da se prilagođava izmenjenom. On menja u stvari frekvencu relativno, znači u relaciji referentnog polja. On počinje, ako je frekvenca povišena, on počinje da putuje u prošlost. Ako je frekvenca snižena, on putuje u budućnost. Eto, to vam je osnovni nacrt vremeplova, to je Tesla sve probao, tehnički probao, imate to u njegovom dnevniku. I to bi ja voleo da mi ponovimo, ali mi nemamo Teslin institut, dragi moji prijatelji. Aleksandar, nemate Teslin institut, znate. Nemate ni muzeju jednog stručnjaka. Zašto Akademija nauka ne radi? Pa to im je kolega akademik. Inače, Tesla je 3 puta gubio na glasanju za Akademiju nauka. Tek je 937. on izabran. Njega su stavili kao dopisnog članka u slovesno društvo još za vreme, pošto on bio 1892. u Beogradu. I primio ga je kralj Aleksandar Obrenović i onda ga je akademija za pridruženog člana, ono prvo, to je u stvari nije bila još akademija nauka. I onda je 3 puta gubio za redovnog akademika i primljen 37. sa 80 godina jer je Milutin Milanković koji je tada, kako je to moguće? Pa tajno glasanje, pazi, oni glasaju za akademike tajno. To je apsolutno nedopustivo. Šta znači, treba naučnik, umetnik, tu treba da je najjavnije glasanje na svetu, da ceo narod vidi. I da kaže, da obrazloži. Šta znaš, delo stoji za njih. Da, ne, to je tajno. Tu ga mogu namještati šta god osje. 153 akademika, čoveče, gde mi imamo 153 stručnjaka ovde? Hrvati 160, oni su gori. Gori su, jer su ceo HDZ ubacili u akademiju, znali šta s njima da radi. Pa dobro, i sad će ovde biti izbor novih članova. Pa da, to kaže. I sad šta?
dođe Milutin Milanković na kolacu, je držao predavanje i rekao je sledeće, ja dajem ostavku za, za potpredsjednika akademije i tako da. U to vreme je tela Jugoslavija da pravi, pravi Tesin institut, to je telo princ Pavle i tako da. I rekao je, mora, apsolutno, ja se povlačim ako Tesla ne bude izabran za redovna akademika sa 80 godina i onda su ga izabrali da ne prave. I kod nas ono kad vide da su pretrali, pa dobro, aj sad, znaš, eto. Tako da, to je, a danas, nijedan akademik neće da razgovara o Tesli iz odelenja za tehničke nauke, iz odelenja za društvene nauke, filozofije, pa čak i Tesla nije. Tesla ima proročanstva koje se odnose apsolutno na primjer na Prvi svjetski rat, potpuno precizna, pa onda na oblik civilizacije koja sledi na osnovu bežičnog prenosa, daljinskog upravljanja i drugih njegovih patenata, koji su danas ključni u stvari za naše ponašanje. Tako da mogu da vam kažem da se nadam da će uskoro biti napravljen Teslin centar, institut, a onda možemo najneverovatnije stvari da radimo direktno po njegovim nacrtima. Nema tu, ne znam šta se izmišlja. Prvo da se proba to sve, znači da se izvedu ti eksperimenti koji su kompletno nova fizika. A verujte mi, Einstein nikad nije ušao u laboratoriju. Oni gedanke, misalni eksperimenti, ovo, nekad ušao u laboratoriju, čovjek nije, pa se štimuju nekakvi, ne znam, život mu ona, pa ovaj GPS, pa ne znam šta, štimuju se neki dokazi za specijalnu teoriju relativnosti. A Tesla nije nikad izašao iz laboratorije, on je ceo život preo u laboratoriji, čak je u hotelu, to su dve sobe i garderoba, gde su bili modeli radni, radio eksperimente, jer je u New Yorker hotelu bilo veoma jak generator struje. On imao neverovatnu količinu struje tu, zato i došao. I to je vojska uzela američka. Kompletno, sve te modele, onda crteže u velikim onim ormanima, to su A3 formati, onda sef njegov, gde je bila čuvena crna beležnica, to su njegove te najskrivenije misli za program za budućnost, tako dalje. To je sve uzela američka. John Trump je tu uzao, niko drugi. Stric Donalda Trumpa i Richard Feynman, koji je bio asistent, kasnije Nobelovac, fizičar čuveni, on je bio asistent Johna Trumpa. I John Trump je napisao, kaže, znate šta, nema tu ništa, ja sam to sve pregledao. To su sve fantazije, jedno, kaže, čoveka, starog, jel da, pa što niste vratili, ako nema ništa. Nije, očigledno nije svestan čime je raspolagao u tom trenutku. Ja mislim da je bio svestan, nego da su to prosto rekli da nema ništa, da smo ne pažnja. Kažite, nema ništa i gotovo, da. Uzeli to. Evo da vas pitam još ovo, pošto pominjemo Sjedinjene Države, Marina Abramović je dobila sada orden. Ja. Da, vaša sestra je, dakle, dobila orden od Republike Srbije. Za satanizam, za satanizam. Da. O čemu se radi, dakle, šta je to? Satanista Vučić dao satanisti Marini orden, eto o čemu se radi. Pa to je sve ista služba engleska. Eto, to je primjer kako služba radi. Kakva ona umetnost? To nije uopšte bitno. To nema veze. Ali vidite šta može engleska služba. Nije sad, pre ordena, ona je bila u Ukrajini i tu ima ove ametiste. Ametisti su iz Brazila doneti. I tri predsjednika su stajala. Ukrajinski, izraelski, još jedan pre tim, to je kao ukrajinski zid plača. Tako da su njoj poverili to da izvuku, znaš, iz... Bila je napadnuta za satanizam zajedno sa Hillary Clinton. Sad Hillary došla opet na vlast, jeli Biden i to, pa onda i Marina i Lady Gaga, svi su sad, da kažem, amnestirani. Pa Vučić to prati, šta će, vidio on situaciju. Pa ispalo da ona dobila ne orden, nego medalju za saradnju za srpsko-američke odnose. Međutim, ona bila član komunističke partije, ona je čista, ono, jugoslovenski titoista, kakve veze ima sa Srbijom, nema nikakve, sem što je rođena u Beogradu. Tako da, to je trebalo da bude za jugoslovensko, ali nisu mogli Jugoslaviju da pomenu. Sve komedije, hoću da kažem, niti njoj treba taj orden, niti je taj orden pravi orden, niti će biti bilo kakvih pozitivnih posljedica za narod u vezi tog ordena, to je čista tako jedna, ništa u stvari, a postoje potezi koji mogu da se urade realno, ali ti potezi su ostavljeni nekoj drugoj vlasti koju će da nameste Rusi, pa da počnemo da radimo stvarno.
Evo za kraj da vas pitam, ima li neke nove knjige s vaše strane, dakle, ili da li radite na nekom projektu? Ima, pa evo da vam kažem, sad sam držao, to se zove Sabor roda u Nišu. Tu sam održao, 35 godina sam to radio, pokazao sam i matematiku i ontologiju i fiziku, sve zajedno i filozofiju, moju teoriju koju nisam još objavio, čekam da se završe eksperimenti. Onda da objavim sve zajedno, kao verifikovanu teoriju. Ne, ovako, kaže, ima teorija, ali kako ide praksa? Ne, sve zajedno. To sam radio vrlo dugo, to sam završio. A knjigu koju sam sad skoro objavio, to je knjiga Tesla, na engleskom je, Tesla protiv Morgana i Einsteina, uspon spiritualne fizike, duhovne fizike, u prevodu na srpski. E, tu imate, ima moj deo teksta, onda imate kompletnu prepisku J.P. Morgan, Tesla, stari J.P. i mlađi, senior i junior, i što sam posebno, da kažem, ponosan, to sam našao i uspeo još davno, evo, čekao sam priliku da to objavim, Tesline račune, znači precizne sve račune sa tekstom, to su sve prekucano, tako pisano je to i rukom, a sam ja to sve prekucao da to bude kako treba, da bude razumljivo, o transmisiji velikih električnih potencijala i energije kroz prirodne medijume, kroz vatru, ajde, može kroz vatru, ali kroz zemlju, vazduh i vodu. E, to su računi za Tungusku eksploziju, Aleksandre. To su Rusi čekali, sa ovaj došao krug ovde i jao, kaže, pa to nam treba. Oni znaju da je to Teslin eksperiment. Ali ovo je dokaz. Evo, pogledajte, pristaje račun od čovek mesecima. I onda kako? U februaru on da ovome novinaru, on je s novinarima fantastičan bio. Zašto? Zato što je jedino kontinuitet njegovog rada vidite u press clippingu, jer je mnogo toga uzimano kasnije, da kažem, filtrirano. E, tako da kad to pratite imate potpuno jasno šta je on zapravo radio svih tih 50 godina. I kaže on, jao, kaže, pa to je najzad dokaz. A ja kažem, znate šta, ima još jedan dokaz. Zašto stalno oni govore Tesla je, kaže, 369, kao to su najveći broj. Pogledajte vi, rekao prijatelju, datum Tunguske eksplozije. Kaže šta je, i numerološki izvod. To je 30. jun 1908. 7 sati i 17 minuta. 33. jun 6. 1908, 1 i 9, 10, 1 i 8, 9, znači 3, 6, 9. A 7 sati i 17 minuta, 7 i 7, 14 i 1, 15, 1 i 5, 6. 3, 6, 9, sve. On je to štimovo, čak i sekund, zamislite. I to je ostalo da je to važno nešto 3, 6, 9. I niko ne zna zašto je... Pa rekao, evo, to je još Sherlock Holmes rekao, kaže, stvari ako su očigledne, ako ćete nešto da sakrijete, stavite pred sve ljude. Taj datum je opšte poznat i ja nisam dugo to skapirao i odjednom vidim o čemu se. Sad ima to i sve to trojstvo i šestica je, ne znam, apsolutni broj, sve te priče, ma dobro to rekao, vidiš, to je njegov poslednji eksperiment sa kulom Vatikana. Jer ona je posle srušena, 917. Tesla umro 43. Nikad jednu rečenicu nije posvetio tom rušenju, da kažem. Znači, s njegovim, da kažem, odobrenjem. Jer to srušio, ko veli, ja sam ostavio, sve sam rekao, izvolite. I Rusi su stali sada ozbiljno, nakon svih proučavanja, išao je, još 927. su oni to proučavali. To je takvo mesto nepristupačno. 927. su jedva došli dotle. I kakva je rupa? Kad pada nešto iz vazduha, rupa je ovakva. Kad nešto ide iz zemlje, gore rupa uska, dole se širi u zemlji. Energija izašla iz zemlje, posekla drveće. I to je bilo to. Tako da je to apsolutno Teslin posljednji smjer. Jer vidiš šta je tako? Kaže, zašto je srušena kula? Pa to je bilo kakva atomska bomba, kako što jedna atomska bomba pobije ljude, ali ne može da uništi planetu. Evo, u Hirošimi živi ljudi u Nagasaki u dan danas i pored sve. E, a ovo, on uzme u rezonantnu frekvenciju, celu planetu u rezonantnu vibraciju i digne lagano neprekidnim režimom rada, znači dodavanjem, da kažem, proste sile, može maltene rukom to da radi,
digne na viši potencijal. Šta se dešava? Cela zemlja krene kao i elektron da izlazi iz putanja oko sunca. To je najopasnije nešto što je ikada napravljeno, to je ta kula Varde. To je moglo da uništi civilizaciju. Atomske i hidrogenske ne. Ma nego može mnogo da ošteti, ali da potpuno uništi. Ne, jer oni kad krenu da to bacaju, oni će pobiti one što bacaju, pa će da stane rat. A ovo ništa, samo ga skloni malo. To je to. Jer Tesla je napravio, on je zemlju tretirao kao sferni kondenzator, kao da je kugla na stolu, on je tako razmišljao. Potpuno. I Rusi su stvarno napravili film Tesla, vlastelin mira, gospodar sveta, od ovoga Pravdivceva, koji inače je pukovnik raketne tehnike, kandidat matematičkih nauka, znači kandidat za doktora, to je u stvari doktorat. A Rusi ne priznaju, vi s tim doktoratom možda budete profesor i šta ja znam, rektor, ali doktorat pravi je naučno otkriće, moraš to da otkriješ. A ne samo budeš profesor. E, tako da nema pravi doktorat, ali ima ovaj univerzitetski, ali je pritom reditelj i radio je nekoliko filmova o Tesli, stvarno onako sjajnih. I da vam kažem, sretnem ja njega u Kazahstanu, Pravdivceva, 2010. godine, i to je bila konferencija duhovnih kultura. Bilo je 384 čovjeka iz cele, on je došao kao televizijski reditelj, nije bio, da kažem, delegat, nas 384 iz celog sveta. I on meni kaže, moram nešto da vam ispričam. A već je izašao taj film i sve to. Kaže, idem ja hodnikom, kad me neko lupi po ramenu, kaže, Vitali, slušaj, kaže, zovete direktor. Direktor, to je onaj prvi kanal ruske televizije, to te zove direktor. I tu se život menja tog dana kad te zove direktor, tako. I kaže, uđem ja, kaže, izvolite kod direktora, sam sedi direktor za velikim stolom, a pored na fotelji sedi neki čovek, meni nepoznat, vidim, ne znam ga s televizije. I kaže direktor, kaže, Vitali, nisam te ja zvao, nego ovaj čovjek. Čovjek kaže, znate, hteo sam da vam kažem, gledao sam vaš rad i film i sve. Inače, on je opravio jednu vrlo dobru knjigu o ogledalima i magnetskim, on je raznim objavio, isti Vitali. I kaže, hteo sam da vam kažem da sve što govorite o Tesli na javno mora biti veoma provereno, jer je Tesla ruski državni prioritet. I kaže, Vitali, morao sam to da vam kažem. A rekao, kod nas u Srbiji, rekao, na zadnjoj, ne da nije prioritet, rekao, nego nema, rekao, naš. Nažalost, rekao, muzej u koji dolazi 150.000 ljudi, nema ni javni WC za publiku, ni kafeteriju da se popije kafa. A kamoli postavku muzeja? Muzej nema postavku, su nabacali to onako sa strane. I to ako usputka, kaže, to je ruski, ja vidim da je to stvarno tako, jer vidim po knjigama koje se objavljuju, na primer, imate celu seriju koju štampa KGB, sve pod jednim istim imenom, znači jedna ista slika, jedan isti autor, potpuno razne knjige, autor ne postoji. Nema autora, autor je, kad pogledao sam, čija je to slika, to je slika poslednjeg ruskog predsednika vlade u carističkoj Rusi, pre nego što, pre revolucije, mislim, znači, sve je kompletno fingirano, ali u knjigama podaci da se smrzne, znači imaju oni to, jer ne samo to što su oni pratili kulu Varnekli, ja sam najbolje tehničke podatke o kuli Varnekli pročitao kod njih u teozofskom časopisu od dva vojna inženjera gde sam shvatio da oko 1000 ljudi je gradilo kulu, to je veliki bio objekat na Long Islandu, da je u stvari bilo tu jako mnogo stručnih ljudi koji su nosili tamo daske i ono kopali zemlju među tim koji su sve beležili. Kompletno imaju sve tehničke podatke za kulu, uključujući čak i razmak među šrafovima, težine matica, to je onako, vidi se, jer to sve učestvuje u kapacitivnosti. Apsolutno sve to snim, i to je objavljeno, što je najbolje, objavljeno. Međutim, inženjeri i njihova tehnička inteligencija, ona je zaneta zapadom i oni ne čitaju teozofske časopise. Ja kad sam uzao taj, rekao, vidite, ovo su vaše kolege objavili, kaže, kako, ja to 20 godina, kaže, tražim, gde, pa je obsedao muzeju ne može se dobije ništa i tako dalje. Tako da, hoću da kažem da u Rusiji je teslomanija, znate zašto? Rusi znaju
da je Tesla poluga svetske moći. To je ceo što. Tako isto što je Rimska imperija uradila s Isusom da bi ujedinila vojsku. Zbog vojnog ujedinjenja, pa ga posle rimskim ediktom priznala i šta ja znam za zvaničnu veru hrišćanstvo, to isto Rusi nameravaju da urade sa Tesla. Ali to Srbi nisu, jer oni u stvari, pazite, Elon Musk, Tesla, šta ima Elon Musk sa Teslom? Prvo on dolazi iz Edisonove kompanije, ali Edison je bio član teozofskog društva. Ima patent aparata za komunikaciju sa dušama odvojenim od tela. Jer u teozofiji svi su živi, samo neki imaju dušu odvojeno od tela, a neki vi ja recimo zajedno, dušu i telo, još uvek. Eto, tako da u stvari oni planiraju da preko Tesle jednostavno preuzmu sve što. Jer u stvari, vidite, recimo, citiranost Tesle raste, pa onda ta ideja, da ideja uopšte te slobodne potpuno nauke koja ima božanski karakter, to sve strahovito hrani maštu. I vrlo je spiritualno. Recimo, jedino Indusi, zbog Vivekanande, koji je o Tesli rekao da je spiritualni čovjek, njega priznaju iznad svih drugih naučnika kao neko koji ima duhovni stepen. Ovi drugi su veka majstori, ništa, vodoinstalateri, samo što prave reaktore. A Tesla je neko ko je shvatio nešto. I razumeo da u osnovi svega stoji božanska etika neprekršivih zakona fizike, koju u stvari nauka jedino treba da shvati. Znači, cela nauka po Tesli da se bavi samo božanskom etikom. Jer su to zakoni fizike. To kad saznamo, sve smo rešili. Jesu. Hvala mnogo, profesore, što ste bili naš dragi gost. Hvala vama. Sve najbolje. Takođe. I vama, poštovani gledalci, sve najbolje. Vi ste gledali intervju produkciju Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.